Veliki pozdrav, dragi ljudi, dobrodošli u 142. izdanje podcasta Pod kapicom. Počela je Liga šampiona, u prethodnoj epizodi smo Nikola Rađan i ja malo analizirali sve ono što se dešavalo tokom prvog kola, malo smo vas uveli kroz prizmu aktera u dalji tok sezone, u ono što se dešavalo tokom leta, pa malo se dotakli nekih reprezentativnih obaveza, problema s kojima se suočava srpski vaterpolo, to jest dešavanje oko bazena na Banjici i tako dalje i tako dalje. A sada ćemo ponovo da se malo osvrnemo ovde kroz gostovanje naše dragog gosta elitnog klubskog takmičenja, a vratit ćemo se onome što ste već navikli, malo ćemo da čujemo i jednu karijeru koja onako bila prilično živopisna i interesantna i verujem da ćete uživati u narednih 2-2,5 sata, zavisno od toga koliko će gost biti raspoložen za priču. Videli ste u najavi na našim Instagram profilima da je današnji gost Dušan Vasić, vaterpolista Crvene zvezde. Dule, dobrodošao i znaš već pitanje, kako se osjećaš u studiju na kraju univerzuma? Hvala, hvala Paju na pozivu i na lepom uvodu, odmah starta pritisak da moramo dugo da trajemo, ali dobro, i to je u redu. A studio kao ovaj, studio specifično, onako poprilično interesantan i moram da kažem da nije ovaj, da nemam utisak kao da sam prvi put, jer toliko puta sam ga gledao na ekranu, tako da ovaj, tako da se onako poprilično lepo je osjećam. Ono što mi je prvo ovaj, upalo u oči, to je autogram Strahinje Rašovića za Divno čudo. Ovaj, i moram da istaknem da mi je s jedne strane i drago što ga neću gledati u bazenu, jer sa njim svaki put neke muke. Sa njim muke. Neka preuzmu muke Mađari sada sa njim tamo. Tako je. Da ostavimo, ovaj, da ostavimo straju neka uživa u Mađarskoj, a Dule, počela Liga šampiona, vratit ćemo se nešto kasnije ovaj, na način na koji ste ušli u elitno takmičenje. Dok ti ja pričamo, tačnije dok ljudi ovo gledaju, već je odigrana utakmica sa Ferencvarošem, a u međuvremenu meč u Splitu, moram ti priznati da je meni teško pao, s obzirom da ste imali ovaj, iz mog ugla matene negdje dobijenu utakmicu, ajde tako da kažem, imali ste punu kontrolu, zaista ste izgledali sjajno u bazenu, pa bih eto volio da čujemo iz prvog onako ugla kako je tebi to sve izgledalo. Jeste, da, kako je tebi palo, teško onda možeš da zamisliš kako je bilo nama. U suštini, mi jesmo i otišli sa, kao i svaku utakmicu u koju ulazimo, mislim da je to negde i obaveza svih igrača Crvene zvezde, da ovaj, svaku utakmicu ulaze sa mentalitetom da se ide na pobedu. Tako smo ušli i utakmicu sa Jadranom Splitskim, bez obzira što smo igrali u gostima i svi znamo koliko je teško da se igra ovaj, na poljudu i tako dalje, ali prilično dobro smo otvorili meč, na kraju stigli do kraja treće četvrtine, pred kraja treće četvrtine sa vodstvom, mislim, od dva razlike ili tako nešto, na minut 30, minut 40 do kraja treće četvrtine, ali nažalost primili smo dva onako poprilično jeftina gola u toj završnici treće četvrtine i onda kao da smo malo mogu da kažem izgubili glavu, kao da smo ovaj, kao da nam je malo bilo poljuljano i samopouzdanje u napadu i desilo se to što se desilo nažalost u četvrtoj četvrtini da su nas žargonski rečeno okrenuli i nažalost nismo uspeli da upišemo tri boda. Faktički ispada da smo na neki način i sami sebe pobedili s obzirom da smo pravili neke jeftine greške, poprilično jeftine greške u napadu i to se odrazilo automatski na odbranu i nažalost završilo je tako kako je završilo, ali
U suštini mi smo se odmah okrenuli sutra dan sledeće utakmice koja nas čeka u Ligi šampiona, to je sada u subotu Ferencvaroš i mogu slobodno kažem da i tu utakmicu idemo da pokušamo da upišemo prva tri boda i da ostanemo u borbi za prva dva mesta u grupi. E sad zapamti šta je ovaj Dule rekao, tačnije kad budete gledali podcast znaćete koliko je Crvena zvezda uspela ili nije ovaj u nastojanjima da savlada Ferencvaroš. Ono što sam isticao kroz prenos i to stalno govorim, Dule, da nekako taj timski duh je u Zvezdi onako vrlo, vrlo evidentan. Svaku utakmicu gledam, tu se vidi neka dobra hemija i imao sam prilike i da onako, ajde da kažem, da sedim sa vama zajedno u nekom društvu i vidi se da ste jedna dobra ekipa, da ste dobra celina, da se dobro družite, da dobro funkcionišete i neko se to prenosi i kroz igre u bazenu. I da li upravo ta ovaj činjenica i to što ste toliko dugo zajedno vam daje prednost u odnosu na ekipe, ne pričam sad nivou Lige šampiona, pričam generalno kada pričamo o sezoni. Jeste, mislim da nije to samo ova sezona, nije to samo prošla sezona, meni je ovo druga godina, ali to je, mislim da je to nešto specifično što je već 3-4, možda čak i 5 sezona, sad nisam siguran, ali 4 sezone sigurno unazad, ono što krasi Crvenu zvezdu, to je ta atmosfera i to je sigurno ono što i treba apostrofirati i ono na čemu se i u suštini gradi cela igra. Individualni kvalitet nije sporan, sistem igre nije sporan, ali je sigurna atmosfera ono što najviše doprinosi rezultatima koje je Crvena zvezda napravila proteklih par godina. Ovog leta praktično samo jedne ili dve izmene. U suštini došli su Draško Gogov, koji opet poznaje zvezdni sistem, Bursać, koji takođe poznaje zvezdni sistem, ostali ste bez Veljka Tankosića koji je otišao u Dinamo iz Belisa. Jeste, otišli su Tankosić i Banićević su otišli. I Banićević je otišao. Da, došli su Draško Gogov, Bursać i moramo istaknuti isto Aleksu Popović, on je došao iz Starog Grada na početku ove sezone i stvarno su se fantastično uklopili od samog starta. To su i na kraju krajeva domaći igrači, ovaj, momci koji nas dobro poznaju, mi njih dobro poznaju, tako da nije bilo nikakvih problema, šta više relativno su se brzo uklopili i u sistem igre i atmosferu i tako dalje, tako da kažem, to je ono što krasi Crvenu zvezdu već par godina unazad i ja verujem da će to tako i ostati. A vraćate malo nazad, kada su izvučene grupe za ove kvalifikacije za ulazak u Ligu šampiona, pa znam da su mnogi rekli kako Crvena zvezda tu nema baš velike šanse, da nije baš onako izrazit favorit, što se kaže, za plasman u grupnu fazu. Međutim, praksa je pokazala nešto popuno drugačiju sliku. Ovaj, sve rivali ste onako poništili onako vrlo lako i na jedan furizan način ušli u grupnu fazu. I to bilo iznenađenje samo za ljude koji to prate s polja ili ste negde i sami sebe iznenadili ovaj, igrama u bazenu? Pa očigledno da je samo za ljude. Spolje. Spolja, da. Nije prvi, a vjerojatno ni posljednji put da se, neću da kažem, ni podaštava ekipa Crvene zvezde, ali da se, mogu da kažem, da se ne očekuje određeni rezultat, jel tako? Istina je da su krenule neke priče da je Honved prvi favorit da osvoji tu grupu, da je Hanover drugi s obzirom da je domaćin i tako dalje, ali opet kažem, Crvena zvezda generalno svaku utakmicu ide na pobedu. Tako smo pristupili i u tim mečevima kvalifikacija, tako smo pristupili sada na prvom meču grupne faze Lige šampiona. Što se tiče kvalifikacija, išli smo i korak po korak, išli smo iz meča u meč. Sa druge strane, moj lični utisak je da smo imali možda i najteži raspored s obzirom da nam je Honved bila prva utakmica i da nismo do kraja turnira imali slobodno, da kažem, ni jedan termin, ni jednu utakmicu između, odnosno
sa raspored je bio takav da smo slobodnu utakmicu imali tek u nedelju, što nam u suštini ništa nije značilo. Hoću da kažem da smo igrali sve utakmice jednu za drugom, pritom da je subota bio dan u kom smo igrali dve utakmice. Da. Tako da, izborili smo se i sa tim. Kad se gleda sa strane, ispada da smo se relativno lako izborili sa svim tim, ali i nije to baš tako. Pogotovo kad igrate dve utakmice u danu, mislim da većina igrača zna o čemu se radi, ali u suštini je najbitnije da smo osvojili prvo mesto u grupi, pogotovo kad se dobije ta prva utakmica protiv, uslovno rečeno, najtežeg rivala, onda sve dalje ide koliko toliko lakše, odnosno kao po loju, tako da na kraju se sve završilo odlično. Kako beše bilo protiv Honveda, koliko je bilo? Mislim da smo 10-7 dobili prvu, druga nam je bila Barcelona, poprilično nezgodna ekipa, iako nemaju istaknute evropske igrače, ali imaju jedan određeni sistem, imaju iskusnog trenera koji je dugo godina radio u Steaui, rumunski trener Andrej Josep, treća nam je bila čini mi se da Apolon i četvrta poslednja nam je bila Hanover. Da, tako i Apolon koji je dosta pojačan, grčki klubovi su svi jači odnosno jesu, prošle da, godine. Pogotovo Apolon koji generalno već dve, tri sezone igra manje više u istom sastavu, promene možda jednog ili dva igrača, konkretno mislim na strance, pogotovo ove godine im je došao i moj saigrač iz reprezentacije Nika Šušjašvili, tako da... Mislim da njima i Trulos došao iz Vuljak Meni. Jest, upravo se došao im je i Trulos levo, tako da ekipa. Poprilično su jaki u odnosu na prethodne dve godine. Mi smo igrom slučaja igrali sa njima i u kvalifikacijama prošle godine, kvalifikacijama za Len. U Barceloni isto nismo uopšte lako dobili tu utakmicu, isto nam je bila njihova, sa njima smo igrali isto u danu kad smo imali dve, tako da poprilično ozbiljna ekipa sa sistemom, sa jednim dobrim grčkim trenerom, tako da kažem, nije bilo lako, ali suštine najbitnije da smo ostvarili rezultat po koji smo i otišli, to je prvo mesto u grupi. Namerno te postične pričaš o tome, zato što eto da malo i šira javno zna da ste imali u suštini u neka tri dana četiri poprilično izjednačena tima, bez obzira što se Honve tu, ajde negde nametnu i kao glavni favorit, ali sve utakmice su bile onako sa rivalima koji imaju ozbiljnu bazu, imaju kvalitetni igrače i nijedan meč se nije mogao karakterisati kao lakim. Znaš, da kažeš sebi, ok, sad ću ovde možda i malo energije da potrošim jer su oni slabija ekipa. To su baš četiri onako kvalitetne ekipe koje mogu da pobede bukvalno svakog ukoliko se ne uđe sa pravim pristupom u meč. Jeste. Recimo, grupa u kojoj je bio Radnički, to je bio, čini mi se, Primorac, Kotor, Radnički, Breša, koja onako da kažemo, odskače od ostalih konkurenata i mislim... Noizilesek, da. Ovde kod nas, kao što si rekao, grupa je poprilično ujednačena, eto kažem, svi su videli Honved kao prvog favorita za osvajanje grupe, možda iz razloga i zbog rezultata iz prošle sezone, s obzirom da su završili, čini mi se, treći u mađarskom prvenstvu, možda i zbog utakmice mađarskog kupa koja je bila, čini mi se, 7 dana pre turnira u Hanoveru, gde su odigrali jednu odličnu utakmicu i poprilično dobro isparirali jakom Ferencvaroš ove sezone u polufinalu, tako da verovatno i opravdano jesu bili prvi favorit, ali opet kažem, i Crvena zvezda ima svoj određeni kvalitet i sigurno da može da se nosi i da igra i sa mnogo boljim ekipama u Evropi u odnosu na Honved. E sad, kaži mi, Crvena zvezda sigurno da vi igrači pre sebe kao neki, cilj, neću reći možda cilj, ali potajno priželjkujete da budete među dve ekipe koje će nastaviti dalje takmičenje Ligi šampiona. Kako vidiš generalno celu ovogodišnju priču oko sistema takmičenja, oko kvaliteta rivala i šta dalje ukoliko se ne plasirate? Da li mislite da imate šansi da se borite za trofej u ovom takmičenju koje je, nižeg ranga, opet otvara možda
više mogućnosti da se potencijalno stigne do trofeja. Podsjetiću, samo prošle godine ste bili vrlo blizu da, da možda čak i osvojite trofej, jer vi ste kasnijeg pobednika ekipu Vašaša, imali ste ih ovde praktično u Beogradu, imali ste tu željenu razliku koju ste dostigli iz Mađarske, tako da je baš bila jedna utakmica, možda iz mog ugla, evo ti bolje znaš, ali možda i ponajbolje Zvezdina utakmica prošle godine, taj revanš protiv Vašaša. Stvarno su nijanse odlučivali da Zvezda ne prođe dalje, a da je prošla dalje, ovaj, mislim da je osvajanje tog trofeja onako bilo na dohvat ruke praktično. Jeste, ja bih se složio sa tobom. Prošle sezone smo poprilično dobro igrali i prvi deo sezone, a mogu slobodno kažem i drugi, i strašno mi je krivo što nismo uspeli da prođemo taj Vašaš, i što je Jaki rekao jednom prilikom, možda je i najrealniji scenarij bio da mi Vašaš igramo finale Len Kupa, ali žreb je tako odlučio da se sastanemo mnogo ranije. U suštini nas je koštala, uslovno rečeno, slabija utakmica u Budimpešti protiv njih, i da su oni napravili osetnu prednost od pet razlike protiv takve ekipe Vašaša, i bez obzira i što smo drugu utakmicu igrali kod kuće, poprilično je teško, ali sa druge strane nešto smo i dobili iz tog dvomeča. Dobili smo to da smo pokazali sebi i drugima da možemo da igramo i sa najboljim ekipama Evrope, jer ta ekipa Vašaša je projektovana da na kraju krajeva da osvoji taj Len Kup. Ta ekipa Vašaša je bez problema mogla da se takmiči i bila bi konkurentna, sigurno bi bila konkurentna i u Ligi šampiona. Tako da smo mi iz tog dvomeča poslali, mogu da kažem, i poruku i drugima, a na kraju krajeva smo pokazali sebi da možemo da igramo i sa najboljim ekipama u Evropi, što se na kraju ispostavilo i u januaru, o čemu ćemo vratno pričati kasnije. A što se tiče ove sezone, opet kažem, da, Liga šampiona, grupa, mi ne skrivamo da imamo ambicije da pokušamo da prođemo grupu, da će biti lako, neće. To je sigurno, je Adrian Splitski napravio ove sezone ekipu koja je podložna da ode na Final Four, pa i da se bori za neko od odličija, a ekipa Jadran kao Jadran Herceg Novi uvek ima svoj određeni sistem koji je opšte poznat godinama u svetu waterpola, sa dva ozbiljna pojačanja ove sezone, sa Nagajevim i sa Kolodom, sa igračima koji su zajedno dve, tri sezone takođe u tom određenom sistemu koje sam sad spomenuo, tako da neće biti lako sigurno. Pa kažem, Ferencvaroš je tu ekipa koja verovatno odskače u svakom smislu te reči, i što se dužine rostera tiče, i što se sistema tiče, i što se rezultate prethodnih godina tiče, ali opet sa druge strane mi nemamo pravo da ne razmišljamo, odnosno da sanjamo o tome da možemo da prođemo grupu. Dobro, ali kažem, ostaje kao neka, nazovi, uteha ukoliko se ne pasirate u narednu fazu, to što će ti dalje igrati Evropu, imati priliku da to uradite nešto možda niste uradili prošle godine. Jeste. Čini mi se da treća, četvrta ekipa iz grupe Lige šampiona ide direktno u osminu finala Len Kupa. Tako da, da, u suštini to nam je neka uteha. Ako ne uspemo u ovom prvom cilju, onda ćemo sigurno ići da pokušamo da odemo do kraja u Len Kupu. Možda nam se malo i posreći u odnosu na prošlu sezonu, da, što se žreba tiče, tako da opet su druge, i taj Len Kup nije ni malo naivan, i pogotovo ove sezone, s obzirom da je novi sistem takmičenja i sve, u Len Kupu su poprilično jake ekipe, to su ozbiljne ekipe sa ozbiljnim sistemima, sa ozbiljnim igračima, što domaćim, što stranim. Svakako da neće biti lako, ali opet Crvena zvezda traži neku svoju šansu u svemu tome. Na šta će biti interesantno, taj meč u Trebinju proti Jadrana i Herceg Novog? Da. Tu će biti interesantno na tribinama. Biće tu
navijača. Jeste, jeste. Postoje već neke najave da bi trebalo da bude naših navijača. Ja se nadam da su već razgrabali jedan kontingent karata na ovaj ili onaj način, ali ovaj, trebalo bi da imamo podršku. Sad vidjet ćemo da li će se to pokazati u praksi. Da. Dobro, vidjet ćemo. Ovaj, naravno, to je neki poziv za Dašima da generalno ovaj, isprate momke ovde na 25. maju. Stvarno su utakmice u najavi sjajne. Sve tri koje bude Zvezda igrala ovde, jedna je već odigrana, ali kažem, eto, mi smo ovo snimali nešto ranije, tako da ne možemo da komentarišemo duel sa Ferencvarošom, za koji ove godine igra i Duša Mandić, Eduardo Di Soma, zaista jedna ekipa koja je po mnogima možda i drugi favorit ove godine za osvajanje titule prvaka Evrope, odmah iza Proreka, ali ajde vidjet ćemo koliko će to oni uspjeti da opravdaju. Naravno, jesmo da zaboravimo i Novi Beograd, koji je takođe ove godine silno pojačan. Dakle, imamo dva srpska kluba, dva kvalitetna kluba i nadam se da će rezultati biti bolji. S pozicije Novog Beograda bolje možda bude samo titulo prvaka Evrope, a iz Zvezdine pozicije plasmu u narednu fazu, ja bih ga ipak okarakterisao i kao onako jedno, pa neću daj da ne kažem iznenađenje, ali jedno nešto što se je svakako jako prijatno kada govorimo o srpskom klubskom vaterpolu, bi bilo da imamo eto dva kluba koja igraju u narodnoj fazi. Da, dobro, u suštini od Novog Beograda se očekuje da prođe grupu. Oni su klub koji već 2-3 godine cilja titulu šampiona Evrope. Prethodne dve sezone nisu tu uspeli, mislim, prethodne dve sezone da su igrali finale, ali tako, yes, koliko se ne varam. Ali ovaj, sigurno će i ove sezone težiti ka tome, najmanje ka finalu Lige šampiona. Eto, moj utisak, ono što smo i ranije malo nešto komentarisali, pričali da ove sezone možda imaju i malo veće šanse u odnosu na prethodne dve. Možda je bila i neka doza pritiska prethodne dve sezone, s obzirom da su domaćini, da igraju kod kuće i tako dalje. Sistem takmičenja je drugačiji. Ja, iskreno, moje neko skromno mišljenje, što se kaže, je da ima ovaj sistem takmičenja možda i malo više leži u odnosu na prošlogodišnji, gde su bile dve grupe po 8 ekipa, ali je definitivno da bi do toga došli, naravno, kako igrači, ali tako pre svega golmani morati da iznesu možda i najveću ulogu u svemu tome, jer nekako, opet kažem, moje mišljenje da bi se postao prvak Evrope ili sveta u reprezentativnom vaterpolu, nekako se kroz godine unazad pokazalo da možda golman čak igra i najbitniju ulogu, tako da ja im želim u svakom slučaju svu sreću, ali eto, malo i pritiska za Lazara Dobožanova i pridošlog De Mikelis. Dobro. Stavio si ih po pritisak, vidjet ćemo kako će da reaguju, pogotovo Laza. A šta sam teo ti kažem vezano za ovu temu, da dovezu bih se nešto o čemu smo Nikola i ja pričali u prošlom podcastu i učešće uzeli i brojni treneri i igrači. Ova godina koja je, ajde kažem, najbizarnija i najčudnija kada govorimo o svetu sporta, u istoriji, rekao bih, imate klubsku sezonu gde svaki klub ima veliko očekivanje, vi igrači takođe, a u januaru imamo evropsko prvenstvo, u februaru imamo svetsko prvenstvo, to su opet kvalifikacije za olimpijske igre koje se održavaju narednog leta, zaista nešto što pritisak je neverovatan pre svima vama i treba da odredite sami neke lične ambicije. Kako u sezoni u kojoj je kalendar tako ovaj, izdefinisan, možete da nađete nekog ventila i na koji način pripremate svoje telo, svoj mozak za sve ono što vas očekuje iz dana u dan. Pritom da podsjetim, a o tome ćemo kasnije pričati, ti si reprezentativac Gruzije i tebe čeka isto što i većinu igrača sa kojima smo razgovarali, pa ajde kaži mi kako se ti nosiš i kako se pripremaš za sve ono što te očekuje na nekom dnevnom nivou sve tamo do zaključno sa krajem jula meseca. A ko nas pita, pa evo. Da, samo radiš. Ne, šalim se, nije. Konkretno, mi
kad kažem mi, mislim na gruzijsku reprezentaciju, mi smo imali slobodno leto, igrom slučaja nismo igrali svetsko prvenstvo u Fukuoki, tako da smo imali slobodno leto i ja lično sam se pripremao što malo neki rad na sebi, što se fizičke spreme tiče, teretane, tako i bazena, i saniranja nekih mini povreda, eto, tako da kažem, prevencija, odnosno. Što se klubske sezone tiče, ne znam šta bih rekao, mi ne možemo da utičemo na raspored, raspored je takav kakav je naše, da kako stvari stoje, moramo da se prilagodimo tome kako znamo i umemo. Da je naporno, jeste, ali opet kažem, šta da radimo, nismo mi ti, nažalost ili na sreću, nismo mi ti koji utičemo, koji odlučujemo o tim stvarima, kažem, naše je da se prilagodimo i na klubsku i na reprezentativnu sezonu, ali u svakom slučaju da je naporno, da je teško, jeste, da je prijatno i nije baš, jer s obzirom da je evropsko u januaru, da je svetsko prvenstvo u februaru, tu je i decembar mesec koji protekne u pripremama reprezentacije, faktički ne, sezona će biti preduga. Ti se pripremaš praktično koliko puta od početka leta? Pripremaš se za klubsku sezonu, pa onda pripremaš za reprezentativnu, pa onda iz reprezentativne ideš ponovo u klubsku sezonu, pa ako da Bog da se pripremaš onda iz olimpijske igre. Pa nema stajanja. Stalno si u pripremama neki. Da, stalno si u nekim pripremama, sad opet u zavisnosti da li igraš sva takmičenja ili ne igraš. No. Kažem, mi smo imali tu situaciju da letos nismo igrali Fukuoku, ali ove sezone, eto, januar igramo evropsko, onda u zavisnosti od rezultata na evropskom ćemo znati da li igramo svetsko u februaru. Mm-hmm. Tako da može da bi još da se... ti izborili svetsko, da. Da, da. Mislim da ovaj... Šta vam treba? Koji treba budete da biste obezbedili svetsko? Veruj mi, ni ja više nisam siguran, jer recimo u toku trajanja evropskog prvenstva u Splitu prošlo leto, bilo je rečeno prvih 8 ekipa sa evropskog ide na svetsko u Fukuoku. Mi smo završili 8, na kraju nismo otišli, to je bilo nešto... Na kraju smo ispali jer je Srbija ispala od Francuske, Srbija je završila 9, ali je išla na naredno svetsko, mislim zbog plasmana na prošlom svetskom ili tako nešto, jer su završili 5. Mislim da je bila tako neka klasifikacija, a sada da ne ulazimo koja su, da koja su pravila, nemam pojma, ali u svakom slučaju mi ćemo težiti da napravimo što bolji rezultat na evropskom i nadam se da će to biti dovoljno da odemo na sledeće svetsko. Da priči baš kasnije o Gruziji, ajmo Vlado da čujemo prvo video pitanje. Pozdrav za sve gledalce podcasta Pod kapicom, pozdrav za tebe Pajo i ceo tvoj tim koji realizuje ovaj podcast. I naravno pozdrav za vašeg današnjeg gosta Dušana Vasića. Za Dušana bi imao dva pitanja. Prvo pitanje je da li po završetku karijere planira da se otisne u trenerske vode, pošto je u više navrata pokazao da je za taj posao i rođen. I drugo pitanje je da li može da nam malo bolje objasni zašto je poznat pod nadimkom Lisica. Ćao! A Mare, tu bi ja sad odgovorio jednim kontrapitanjem, ali s obzirom da nemam priliku, morat ću prvo pitanje... Imaćeš priliku jednog dana? Pa, jedva čekam. Što se prvog pitanja tiče, vezano za trenerski posao, imam određenu ambiciju, ali što kažu ljudi, sve u svoje vreme. Iskreno nisam ograničio sebe koliko će mi karijera trajati, ali imam određenu ambiciju, a on verovatno to apostrofira jer sam na neki način njega lansirao u A reprezentaciju, jer dok nisam bio u Zvezdi, njega bilo nigde, a sad odjednom možemo tako da povežemo. Odjednom ga i selektor zove. Da, a za ovaj nadimak ja prvi put čujem, ja ne znam, mene nikad niko u životu nije nazvao Lisica, to je... Znači, to je neka fikcija njegova, morat ću da pitam. Ja ne znam odakle njemu. Dobro, Marko, eto, čuo si odgovor. Pazi se sad na treningu. Pozdrav Marku Radoviću, hvala što učestvo u ovom podcastu.
A ja bih te sada, vraćamo se mi ponovo na te neke aktualne teme, ja bih te sad vratio ovaj, u neku prošlost i da malo ovaj, kažeš gledocima otkud ti u vaterpolu i, ovaj, i ta famozna Vojvodina o kojoj smo toliko pričali, pa ovaj, da nam je i ti podeliš ta neka iskustva, ovaj, tvoje iskustva ovaj, vezano za, za taj klub i, i generalno kako si se obreo u ovom sportu. Pa izvoli. Počelo je tako što sam, u suštini ja sam počeo treniram dva sporta u isto vreme, na početku je bio fudbal, to je bila još osnovna škola, bio je fudbal i plivanje. Trenirao sam plivanje neke 2,5 godine pre nego što sam počeo sa vaterpolom. Čini mi se da sam vaterpolo počeo treniram neke 2003. ali nisam ovaj, tačno siguran koja je godina bila u pitanju. I kako to uglavnom ide, mlađe kategorije, sve sam prošao u vaterpolo klubu Vojvodina, prošao sam tu famoznu školu i sistem vaterpolo kluba Vojvodine i mislim 2009. da sam priključen prvom timu. Uh-huh. Ali eto da kažem da sam počeo 2003. godine sam počeo da treniram vaterpolo. A čekaj, Vojvodina, fudbal isto bila Vojvodina ili? Nije. Fudbal sam trenirao, to je fudbalski klub Novi Sad. Sa stare Detelinare. Bilo je blizu osnovne škole i onda faktički po završetku. Na Novi Sad pored pruge. Tako je. Kanarinci stare. Kanarinci, da. Ovaj, tako da to jeste bila moja prva želja, a plivanje sam uporedo trenirao klasična ona priča zbog zdravlja, zbog kičme, zbog držanja i tako dalje i onda ovaj, na kraju u jednom periodu života sam morao da se odlučim, odnosno roditelji su odlučili na koji ću sport nastaviti jer vremenski nije moglo da se isprati jedno i drugo i onda su ovaj, odlučili na žalost ili na sreću da to bude vodeni sport. Pa na žalost ili na sreću? Pa, zavisi kako se uzme, ali ja bih rekao na sreću. Na sreću. Da. A čekaj, te vodi neki ovaj, kada, aj kažemo, izabereš sport, ovaj, osim te nekog roditeljskog utica, svi uvek roditelji imaju uticaj na neke naše izbore, pogotovo kada smo klinci, kada ovaj, i ne kapiramo ovaj, mnogo stvari, nego prosto ovaj, idemo tamo gde nas odvedu, pa ako nam se svidi, mi ostajemo, ako nam se ne svidi, ovaj, pokušamo da ovaj, utičemo na to da bude nešto drugo. Ili su te vukli neki uzori, neki sportski ili te vukao neka osoba koja se postavila prema tebi dobro pedagoški ili okruženje neko koje si imao na bazenu, šta je to što te ovaj, zadrži na tom mestu i tera da ideš dalje i da se budiš nasmijan i tražiš od roditelja da te ponovo vode? To su mi neke uvek interesantne teme kada setiš tog nekog dečijeg ovaj, perioda i šta te to vuklo da ostaneš u konkretno vaterpolu? Pa ja ne mogu da kažem da me konkretno neki uzor vukao da ostanem u sportu, pogotovo kažem u tom najranijem dobu gde sam više preferirao poznacimo navodno zemljane sportove, kako fudbal, tako i košarku, s obzirom da košarku nikad nisam trenirao, ali u tom periodu, recimo u tom najranijem periodu, više sam se vezivao i više sam voleo iskreno fudbal u odnosu na plivanje, jer nekako generalno volim sve sportove sa loptom, pa sam tako na kraju krajeva i upisao vaterpolo, gde sam posle jednog plivačkog treninga koji sam završio, vaterpolisti su imali trening posle plivača kao što je i dan danas i onda sam video da i tu postoji neka kombinacija plivanja sa loptom, pitao sam to šta je ovo, koji je ovo sport, on mi je objasnio i tako sam i upisao sport, ali kažem nije mi neki idol bila vodilja da ostanem u sportu, jednostavno sam u tom periodu sam bio fokusiran na igru. Aha. I mislim da to tako i treba da bude, da deca pogotovo u tom najranijem dobu i trebaju više da se igraju nego da se takmiče ili da im se nameće bilo šta. Tako da eto, ovaj, to je generalno to je sve poprilično spontano išlo. Aha.
A taj pedagoški rad, koliko je važan? Evo, pošto malo pre smo čuli da imaš ambicije, se baviš i trenerskim poslom. Verujem da bi danas iz te neke perspektive učenja, znanja koje si stekao, da bi i ti znao kako da prenosiš momcima tu neku ljubav, ili devojkama, svejedno, koje se bave vaterpolom, prenosiš tu neku ljubav prema sportu i nekoj želji za nekim napretkom i jakim treningom i sve ono što nosi neki ovaj ulog za ono što predstavlja neku budućnost. Pa mislim da generalno je jako bitno da osoba koja ostaje u sportu da mora da voli taj sport, da nema tu neke ovaj druge koristi. Što se toga tiče i kada osoba radi neki posao iz ljubavi pa na kraju krajeva i sport, onda je to sasvim druga priča i generalno mislim da to i deca osete, mislim da to osete i svi ljudi koji su oko te osobe, tako da to i jeste moj najveći motiv zašto bih ja pokušao da se oprobam, da kažem, u ulozi trenera, jer stvarno volim taj sport, ovaj sport je meni mnogo toga dao i na neki način osetim i potrebu da u neku ruku vratim ovom sportu određeni deo. Tako da to je negde najveći motiv. Uh-huh. A dobro, postavi mi sada, da ne ulazim sada malo dublje u temu koja jeste interesantna, ali možda ćemo pričati jednog dana kad budeš postao trener. Ta sećanja tvoja na prvi tim, na generaciju, na neka tvoja očekivanja, spoznaju da imaš talenta, da možeš time da se baviš. Kako je taj proces negde tekao u tvojoj glavi? Pa otprilike taj proces je tekao, sve se to dešavalo baš te sezone kad sam ušao u prvi tim, to je ta 2009. godina i tada sam negde i shvatio da ja mogu da se bavim profesionalno ovim sportom. Sve do tada, kažem, više je bila igra, jeste bilo takmičenje, jesu bila i otvoreno prvenstva države i tako dalje, ali to je više bila neka igra u odnosu na postizanje rezultata, ali već te 2009. kažem, kad sam ušao u prvi tim, tu sam negde shvatio da bih mogao da se vidim profesionalno u ovom sportu i to se na kraju tako i ispostavilo. Da. Uh-huh. Pamtiš nešto specifično za taj period sa Vojvodinom? Neki detalj, neka, kada si dobio ovako i neke prve, i da kažem, i batine, i ovaj, ako se to uopšte desilo, neki važan gol, neki segment koji je onako obeležio taj neki period? Iz tog perioda pamtim krvav rad, ali poprilično krvav rad u Vojvodini, da, sa Dejanom Stanovićem, ali na kraju krajeva da nije bilo tog rada, pitanje da li bi i kod tih igrača i napravio bilo šta. Dejan Stanović u tom periodu bio i prvi trener Vojvodina, kažem, ali je bio i pomoćni trener A selekcije kod Dejana Udovičića i faktički ceo taj sistem reprezentacije. Kaže, batine, mislio sam na bazen, da znaš, naravno, ne izgleda. Ne, pa ambazena, to se nikad nije dešavalo, niti će se dešavati, a u bazenu, da, u bazenu ima svega, pogotovo u tom najranijem dobu, pogotovo kad ste najmlađi, da, onda se svašta tu proživi, ali i to je deo posla. Odrastanje. I to je deo odrastanja, to je deo sazrevanja, ali kažem, bilo je i toga, ali ono što pamtim, to je taj poprilično krvav rad koji je trajao 3-4 sezone sigurno. Nije bilo stupanja, nije? Ne, daleko od toga. Pogotovo mi mlađi igrači, to je stvarno bilo je onako poprilično teško, to je bila teretana nekih sati, 15 sati i po vremena i bazen znao da traje po 2,5 sata, plus smo mi mlađi dolazili i pre treninga, ostajali posle treninga, u to vreme srednja škola je bila prilagođena s obzirom da je bio sportski smer. Uh-huh.
za nas srednjoškolce bio je prilagođen i treninzima, s obzirom su se treninzi održavali ujutro i uveče koji dan danas. Tako da to mi je onako ostalo poprilično urezano u sećanju. A kaži mi, jesi ti imao neki ponuda tada u to vreme za prelazak u neke ovdašnje klubove u periodu kada si bio u Vojvodini? Bilo neka ponuda koja ti onako možda se kaje što je nisi prihvatio ili nešto slično? Pa i da sam je prihvatio, ne bi mogao da odem, zato što u to vreme se potpisio, to vreme je važio, čini mi se, zakon da prvi profesionalni ugovor igrač mora potpiše sa maternjim klubom na 4 godine. Dobro. Mislim da je tako važio. I moju prvu i drugu godinu u prvom timu nisam ni dobio nikakve ponude, jer nisam imao, iskreno rečeno, nisam ni imao neku zapaženu ulogu. Nisi mnogo igrao? Da, nisam puno igrao, nije to bila neka minutaža da bih imao neku zapaženu ulogu, ali već mislim da to bila treća godina moja u prvom timu, to je neka ova sezona 2012. Tu sam već imao poprilično zapaženu ulogu i onda su tu i bile neke ponude i naših klubova i dva kluba iz inostranstva, ali kažem, bio sam pod važećim ugovorom sa Vojvodinom i nije bilo realno da se realizuje bilo šta. Pogotovo što Vojvodina u tom trenutku igrala Ligu šampiona, igrali smo od 2000, na 4 sezone za redom smo igrali grupnu fazu Lige šampiona. Mislim da smo sve 4 izborili kroz kvalifikacije i automatski ni Vojvodini nije bilo u cilju da oslabi, da se osipa što se igračkog kadra tiče, tako da verovatno i to je jedan od razloga. Da, ti si rano, u stvari u nekoj ranom periodu si stekao iskustva igranja na toj najvećoj sceni. Kako su ti susreti izgledali? Pamtiš neki posebno, neki duel gde si onako mogao da negde sebe oprobaš i da kažeš na tom sam i tom nivou, šta treba da popravim, da napredujem? Kako si sebe vidio, na kom si nivou bio u toj nekoj ranoj fazi? Jesi tad razmišljao već sebe kao nekog ko će da živi prosto od tog sporta? Pa iskreno jesam, da. Ali kažem, pogotovo prvu i drugu godinu nisam, nije to bila ta minutaža da bi mi, pogotovo u Evropi, u evropskim utakmicama, da bi mi ostalo nešto. Mislim, to je bilo ono, to je šansa na kašičicu, što kažu. Mislim, to je u tom trenutku i bilo realno. Recimo, kvalifikacije za Ligu šampiona te godine, kad sam ušao u prvi tim 2009-10. sezona, igrali smo u Atini taj kvalifikacioni turnir. Sećam se, bila je grupa mi, Vuljagmeni, Spartak, Volgograd, Honved, čini mi se. Ja sam bio u 13, ali nisam ušao ni sekund. Ni sekund, da. Da, i to i dan danas komentarišem sa Stanojem baš. A šta kaže on? Šta pogotovo, pa mislim, nije to sad ni bitno. Dobro. Ali ja kao klinac, koji svaki klinac danas sa 16-17 godina, ti misliš da zaslužuje šansu da možeš da igraš protiv mnogo jačih, mnogo boljih od sebe i tako dalje, ali realnost je totalno drugačija. I kažem, te prve, pogotovo prve sezone, više sam minutažu dobijao u domaćem prvenstvu, pogotovo tim slabijim utakmicama. I onda iz sezone u sezonu to je se postepeno povećavalo. Na kažem, trećoj sezoni kad se već ekipa malo rasula, onda stano je kao, ajde Vaske, sad mi trebaš, kao ajde. Sad te se setio. Da. Sad te se setio. Dobro, Dene. Pričat ćemo ovome, kako se kasno setio Vaskita. Šalim se. Moram da istaknem da stvarno što se mog vaterpolo znanja tiče, najveću ulogu je imao upravo on. Mislim, mi se sad šalimo, ja sam to njemu i rekao. To je baš iz tog razloga, jer mislim u tom najdelikatnijem periodu za igrača, za mladog igrača, ja sam proveo pod njegovim, što kažu, rukovodstvom. A ono što sam već ispomenuo, on je u tom periodu bio, mislim,
da je bio 7 godina pomoćni trener reprezentacije i dugo je bio u tom sistemu i on je to sve preslikao na Vaterpolo klub Vojvodinu. Tako da i što se tiče taktike, što se tiče individualnog rada, stvarno je bio maksimalno posvećen svim tim stvarima i generalno svi igrači iz te ekipe i pogotovo ja kao najmlađi sam najviše naučio, a naravno kasnije i svi ostali treneri koji su mi bili su dali svoj neki pečat. Pa dobro, mislim ono što je činjenica i negde i pohvala njemu ogleda se u toliki broj igrača koji su stasali u Vojvodini, a kasnije postali i A reprezentativci i sjajni klubski igrači i eto ima vas koji igrati i za druge reprezentacije, tako da stvarno jedan sistem koji je onako bio prepoznatljiv vezan za Vojvodinu i ono što i volim da istaknem, dugo su upravo onako Partizan i Vojvodina i davali igrače koji su matene i predstavljali i reprezentaciju Srbije u krajnjem slučaju, pa i ova generacija koja je sada sišla sa scene, veliki broj igrača koji je poniklo u Vojvodinu. Jeste. Pa generalno Vojvodinu je krasio, godinama je krasio taj sistem rada. I na kraju krajeva i ne samo igrači koji su ponikli u Vojvodini, koji su napravili vrhunske karijere, koji su na kraju krajeva i dvostruki olimpijski šampioni, a ponikli su u Vojvodini, ali isto tako i ja smatram da treba istaći igrače koji su isto napravili karijere, ne toliko bogate kao ovi momci koji smo ih sad spominjali, ali isto su napravili prilično zapažene karijere, a bili su u tim godinama protinci Vojvodine. Ne znam, recimo Igor Kovačević koji je bio u Marseju godinama, igrao za francusku reprezentaciju, bio Tijego Oslovde, Boris Vapenski, Miroslav Ranđić, ne znam. Sinoć mi je pisao recimo Srđan Vuksanović, sinoć mi je poslao poruku iz Kine, eto recimo, eto, baš smo se sinoć malo razmenili smo poruku. Jeste, Vuksa je bio godinu kasnije došao i Basara na kraju krajeva, Ubović je bio isto godinu dve, nisu stasali u Vojvodini, ali su koliko toliko isto prošli taj sistem, Uroš Kalinić, Petar Filipović, ima igrača koji su napravili respektabilne karijere i kasnije. U suštini, Vojvodina očigledno plodno područje kada govorimo o vaterpolistima, mislim na Vaterpolo klub, mislim na Novi Sad, mislim na Vojvodinu generalno. Ljudi, aktivirajte se, trebate srpskom vaterpolu. Ja se nadam da će se nastaviti tradicija. To je sad malo posljednjih par godina, da kažem, utihnulo. Iz kog razloga, stvarno ne znam. Niti sam se nešto mnogo raspitivao i ne znam koji je razlog tome, ali iskreno se nadam da će se vratiti taj brend, pogotovo rada sa mlađim kategorijama u Vaterpolo klubu Vojvodina, jer mlađe kategorije Vojvodina su uvek imale zapažene rezultate na prvenstvima Srbije i tako dalje. A sad već proteklih par godina je to dosta slabije, ali ja to kažem, nadam se i verujem da će u narednom periodu sve to dođe na svoje mesto i ne samo Vojvodina i ostali klubovi, tako i Partizan, tako i možda neke nove vaterpolo sredine, to je ono mislim što treba srpskom vaterpolu. Da, podrška velika vaterpolo klubu Vojvodine, nadam se da će, to je reči da imaju neku da kažem svrhu, s obzirom da Vojvodinu posljednjih godina prepoznajemo više po ženskom klubu koji osvaja redovno trofeje i stvarno se tu dobro radi, ali nadam se da će neke nove generacije dečaka u neko dogledno vreme imati priliku da opet dovedemo Vojvodinu na nivo koji je bio aktuelan pre nekih 10 godina recimo. Da. A sad sam setio, sad izvinim što te prekidam. Naravno. Kad si me pitao šta pamtim. Iz tog perioda nije vezano za bazen, ali to mi onako ostalo. Osećam, to smo se baš prisetili Jogi i ja jutros na treningu smo spontano došli na tu temu, jer je Jogi je bio centar te sezone Vojvodine kad sam ja ušao u prvi tim. I moja prva konferencija za novinare u te godine kad sam ušao u prvi tim, naravno niko nije hteo starijih da ide na konferenciju i sad kažem, mi smo napravili kao
ne kao nego istorijski uspeh kluba, prvi put u istoriji kluba su ušli u Ligu šampiona, kroz kvalifikacije veliki uspeh i sada ide kao konferencija za novinare. I ono 16 godina, šta ja znam, del evo, ja sam mislio to će biti ono jedna kamera, dva novinara i to je to. Vojvodina imala svoje kancelarije na Spensu i tamo je trebalo da bude konferencija i mi sad ovdje bio je, bili smo stanuje, ja kao najmlađi, tu me poslali i tad je bio kapitan Marko Ovuk. I ja ulazim u kancelariju, ono, jedno 7-8 kamera i jedno desetak novinara, puna, a mala je kancelarija, to je puno kao oko, meni je to izgledalo kao da ima 50 ljudi, da su svi došli samo zbog nas. I sad mi seli, ono, i stano ispriča svoje, ono, ono njegovo, Ovuka ispriča svoje i sad meni prebacuju mi mikrofon i kao prvo timac Vojvodine Dušan Vasić i sad ova žena što je novinarka ona je vjerojatno primetila da mene ubila trema saseklam i ona tu da nešto razblaži i pita me i kao šta ima da ga i ja blokira bukivo bukivo ni slovo, ništa. Pa nema šta da kažem. Pa ne, pazi, znaš kada je mozak blokirao, ne, da. Ništa ne, ja hoću, ništa. I stano me ovako. Čekaj, i dok li to trebalo? Do zauvek ne, sreća i onda stano je tu letao nešto, kao ja se samo radam da ovako reći u bazenu, onda njegove fore. Da. I ove, bolje o konferenciji nego na utakmici i to. I on tu isto krene nešto da priča, vamo tamo i dok priča, on mene, ući opet da probaš kao. I ja reko, pa kao, ajde. I žena opet postoji pitanje isto, i onda ništa, ono, normalno sam krenuo. Ove, yes, ja. Da, još sam ja pre konferencije, ja kao naučio dve, tri rečenice na pamet, znaš, kao sad, ono, a ja tučem svoje. Ma ništa, žena postoja pitanje, ja, slika je tu, ali nema tona. Nema tona. Tako da, eto, to sam se sad setio. A isto mi je Jogi, a recimo Jogi, ja sam tad imao 16 godina, da mi to bude opravdanje. Jogi je imao tad, koliko je imao, 21, 22, koliko je, nebitno. I on je otišao isto povodom toga, kao istorijski ovaj, uspeh, on i direktor ili predsjednik kluba u to vreme su išli live. Išli su live, radio, televizija, Vojvodina. Ista situacija. Kaže samo što ima slika, da. Samo što je njega još znoj oblio, kaže, pa to ništa, znači ništa da krene. Da, kamere su čudne. Da. Samo ti kaže, ima neki koji i sad sa tri banki, teško im da... Ja to razumem. A mislim da i to je vjerojatno praksa. Mislim, pa jeste, generalno jeste nismo praksa. Mi navikli šta mi da. Vaterpolo. Možda ovi vrhunski nivo, sad ne znam, ovi naši olimpijski šampioni, to, pa gostuju neke emisije, mada i to je ono mizerno u odnosu na košarkaše, futbolere, jeste. Tako da realno gledano nismo mi navikli, nismo se saživeli sa tim, sve to je, ja pretpostavljam da sve to praksa isto koji sve u životu. Sve u životu. Tako da, vjerujem, ja sebi nisam zamišljao nikada, ne znam, ispred mikrofona i da. Nikada. I prosto, znaš, to su ti stvari. Ali dobro ti ide, dobro ti ide. Pa do, hvala ti, ali opet, to su sad već godine iskustva, znaš. Da. Počeci su bili tako kao i ti. Tako. Pa ima baš tako. Ima slika, nema ton. Pa mislim, nije baš tako, ali... Znaš, nisam baš imao toliko malo godina kao ti kad sam to počeo, tako da je to možda olakšavajući okolnost za mene. Dobro, sam je lakše. Ti lakše, dobro. Ajde, ti bude još lakše da čujemo sledeće pitanje. Znam da će to opusti. Ćao, pozdrav svima u studiju. Pozdrav za mog brata Duću. Imam dva pitanja, a treće neko vam odluči sam da li će da odgovor, da ispriča. Prvo je da li, to je od koga je najviše naučio u vaterpolu? Od trenera i igrača. Drugo pitanje je da li mu nedostaje Gruzija i druženje koje smo imali ovde i samo ako hoće da ispriča priču za Miljaća. Eto, toliko od mene. Pozdrav svima. Dobro, malo čas smo spominjali. Da, biće si na... Da, na prvo pitanje. Od koga sam učio. To je Deki, ja. Što se trenera tiče,
Pa jeste, da, Deki, to je Deki Stanojević i kažem iz toga zato što je taj prvi i najduži period sam bio sa njim, najdelikatnije, ali opet kažem i sa svim ostalim trenerima kojima sam radio sam sam dosta toga pokupio, a drugo pitanje, da li mi nedostaje Gruzija, nedostaje mi iskreno i s jedne strane jedva čekam da počnu pripreme sada u decembru koje ćemo imati za to evropsko, da malo vremena provedemo i tamo je stvarno nam je bilo super, mislim, možda ćemo se i osvrnuti malo na Gruziju. Hoćemo, naravno. A treće pitanje za Miljača, to je opet što se tiče Dejana Stanovića, a Miljača je, ja iskreno ne znam konkretno ko je, to je igrač, to je Italijan, jedan koji u tom trenutku kad smo mi pričali o njemu, mislim da je igrao Ortigi ili tako negde i jedno od mnogobrojnih, to je bila prva moja sezona u Dinamo kad smo bili svi zajedno, bili smo Vapenski, Jelača, Sarić, Stano je ja i jedno od mnogobrojnih druženja koje smo imali kod Stano je fantastično kuva, sa Stano nisam ironičan, znači čovjek fantastično kuva i vjerojatno ćeš imati prilike kad budeš, Bož zdravlja, bio u Gruziji i jedno od mnogobrojnih druženja koje smo imali dotakla se tema na naravno vaterpola i nekih utakmica koje su bile to kolo i sad pričao i tu je bila neka muzika naravno naša, mi malo pustili i to i nismo baš blizu jedni drugih sedeli, ja sad nisam čuo šta pričaju Vapenski, Jelača i Sarić, a Stano je bio sedeo tu pored mene, a njih trojica tamo. I sad ja čujem da oni nešto pričaju o Ortigi, o vaterpolu, o tom kolu koje je bilo, nešto Miljaću. I ja govorim, rekao, ja pitan Stanoja, ko je bre taj, i Stanoja kao ubacuje se, ma Miljaću, ma dečko igra levo, desno igra, ma fantastično igra, čim sjednice, ma četvorke, ma radi, ma zatvara, otvara, ma šta hoćeš. Ja ono, ko je bre Miljaću, ko je, i ja kažem, ja Stanoja, pošto tu muzik sada se ne derem tamo preko stola, ja pitan Stanoja, rekao, ko je, gde igra taj Miljaću? Ko je taj Miljaću? Kaže on, ko? Pa Miljaću. Ne znam o kojem priča. Ja gledam čovjeka, jeste to malo bilo... Jel te, opustila se atmosfera? Opustila se atmosfera, ali... Ja rekao, ko je bravo? Ko je godište taj Miljaću? Ko? Pa Miljaću. Ne znam kojem priča. A 30 sekundi pre toga govori čovjek, Miljaću, ma igra, dečko, levo, desno, igra. To ti je Miljaću, to ti je Dejan Stanović. Čekaj, nešto mene sad zanima. Ili postoji Miljaću? Postoji Miljaću. Miljaću postoji. Miljaću postoji. Ali ostaće legenda. Sjajna priča, fenomenalno. Miljać. Morat će Miljaće da dovedemo podcast. E, Dule, a kaži mi, završi se ta Vojvodina i ti si jedan od retkih iz Vojvodine koji nije krenuo put Beograda, iskreno. Da. Nego si završio u Atini. Kako tu u Atini, kako si izbjegao da... Ne, prvo iz Vojvodine sam u Firencu otišao. Izvini, Firenca, da, bravo. Da. Firenca, da, moj previd. A kažem, a mislim da je tu postala neka priča iz Vojvodine da dođem u Zvezdu, mislim 2014. godinu nakon što su osvojili Ligu šampiona, ali mislim i te stvari, stvarno ne mogu sad pričati o tome i da se zamaramo time kao taj način razmišljenja, ne znam, da Vojvodina nije htjela puštati svoje igrače u srpske klubove. Znači, ti možeš da odeš u inostranstvo, ali ne možeš u suparnički klub kao u Srbiji. Mislim, meni su te stvari potpuno nejasne, jer na neki način moraš biti svestan da možda i ograničavaš razvoj tog igrača na kraju krajeva. Ja sam siguran da bi meni mnogo bolje bilo da sam ja recimo otišao u Zvezdu te godine ili godinu pre u Radnički,
koji me zvao i sa kojima sam pričao i faktički sve dogovorio, ali Vojvodina nije bila za to i nije htjela me pustiti, jer kažem, imao sam onaj važeći ugovor, famozni od 4 godine i ili iste te godine Jadran Herceg Novi, koji je bio poprilično ozbiljna ekipa, ovaj, sa, mislim, sa Vladom Gojkovićem u tom momentu, jeste da, i ovaj, isto tu ovaj, nisu hteli da me puste i na kraju se isposlilo tako da godinu pre isteka mog ugovora su me pustili, ali kao klub iz inostranstva, i to je, kažem, igrom slučaja bila Firenze. Bilo je još nekih klubova ovaj, iz inostranstva, ali ja sam u tom momentu mislio da, da za moj razvitak Firenze možda najpodložnija sredina. Da se razumemo, nisu to bile neke ponude vrhunskih evropskih klubova, jer nije ni bilo realno u tom trenutku da budu, jer kažem, ja trebalo sam... ti ovo, trebalo ti ovo što si naveo. Tako je, ja sam imao, ja jesam sa Vojvodinom igrao Ligu šampiona, ali nisam imao 3 godine, 3 vrhunske sezone, recimo. Imao sam jednu, tu poslednju, svoju. Ove, tako da nije ni bilo realno da se vrhunski evropski klubovi interesuju. Bilo je nekih još ponuda ovako sa strane, ali ovaj, kažem, u tom trenutku mislim da, mislio sam da je Firenze najpodložnija i dan danas ne smatram da sam pogrešio i moram da kažem da u tom trenutku mi je Filip Filipović najviše pomogao što se toga tiče i odlaska tamo ovaj, u Italiju i Firenze i eto, kažem, to je bila sezona 2015. na 16. To je moja prva godina i nažalost rezultatski nije bila nešto naročito dobra, šta više, bila je loša. Nisam se ni ja dovoljno dobro ni raspitao ekipi koja je bila tada. Ja sam se oslonio na to da su oni pre godinu pre te ili 2 godine pre nego što sam ja išao osvojili Len Kup i te sezone su stvarno bili vrhunska ekipa. Sa Di Fulvijom, sa, mislim, Espanjolom, sa Raduom, sa, stvarno je bila vrhu, i mislim da su Radnički dobili, ali nisam siguran da li su Radnički dobili u finalu Len Kupa, i ja sam se oslonio na to, misleći da je gro ekipe ostao iz te sezone, ispostavilo se da nije, ne da nisu ostali, nego su svi pošli, i ono, ovaj, poprilično mlada ekipa bila, i ovaj, ne baš nekog naročito velikog kvaliteta, tako da rezultati nisu bili nešto naročito dobri, ali ovaj, iz druge strane, to je moj prvi odlazak u inostranstvo, poprilično onako nije išlo lako. Šta više, bilo je... Koliko si imao godine? 22. Ali mislim da, bez obzira na starosnu dobu, u tom momentu, mislim, u bilo kom momentu da čovjek da ode, kad ode u inostranstvo i kad je sam, da mu ipak treba neki određeni period prilagođavanja. Tako da i meni trebalo tamo. Kažem, i generalno, i kulturni šok, i mogu slobodno kažem, i nedisciplina u timu, sve to onako totalno se razlikovalo u odnosu na ono što sam ja imao ovde u Vojvodini i u juniorskoj reprezentaciji Srbije. Onda odlazim, što se tiče discipline i sistema rada i treninga i svega toga što ide uz vaterpolo, tamo sam otišao u neki nepostojeći sistem. Imamo prvu utakmicu u sezoni, momci kase na sastanak za utakmicu i tako. Oni su više to gledali amaterski. Nisu se videli u tome profesionalno i ovaj, ali na kraju to je, mislim, to je njihov način razmišljanja, to je njihovo pravo. Ali moram da kažem, ono što je najpozitivnije iz te sezone, da nije bilo sve baš tako crno, jeste da ja sam njima odmah po dolasku ih pitao da li mogu da mi obezbede časove italijanskog i oni su mi to tu su mi maksimalno izašli u susret i upisao sam tu kao neku školu italijanskog jezika i kulture. To mi je bilo kao sve plaćeno i to mi je ono, ovaj, to mi je baš mnogo značilo i relativno sam brzo, ne relativno, nego već posle 2-2,5 meseca sam savladao jezik, gde sam ono pričao normalno sa njima na italijanskom već u tom prvom delu sezone i
i pomoglo mi je to što oni momci ne žele ili ne znaju da pričaju engleski i onda sve je bilo fokusirano na italijanski i eto to je ono što je, što je najpozitivnije da, u celoj priči i naravno grad kao grad Firenca je da pa to se baš teo ti kaže malo ti, da. Grad, grad istorije, kulture. Jeste, jeste. Mislim, to je ono, oni ga zovu muzej na otvorenom. I stvarno jeste tako. Ali s druge strane, ja tamo sam bio sam. Nisam, iskreno, nisam ja puno ni obilazio, šta glupo mi je bilo. Jesam, išao sam brdo puta i porodica je dolazila i tako dalje. Ali ovaj, nisam, nisam baš taj tip da uzem sam da idem da, da obilazim po gradu i to. Ovaj... I, ali jeste da, da i, najviše se družio bio jedan momak Guillermo Neto Gomes je bio Brazilac ovaj, Ratko Rudić je tad bio selektor Brazila i onda je ovaj, mnogo brazilskih igrača igralo po Evropi i igrom slučaju je bio taj jedan momak sa mnom u Firenci, on super bio ovaj. Generalno sam, nije sam se najviše družio Italijani ko Italijani gore bar sam ja stekao taj utisak u Firenci nisu nešto naročito druže ljubavi da. Ali u suštini ovaj super iskustvo. Koliko si bio u Firenci? Godinu dana. Godinu dana. Godinu, da. Godinu dana bilo je i bilo je priča i da ostanem i da produžim ugovor na još dve godine, ali iskreno nisam se ovaj nisam se video tamo i to sam i otvoreno rekao i oni su to poštovali, ovaj. Na kraju je ostao super odnosima sa njima i sve, ali eto razišli se putevi. A kao ti se dopala generalno, mlad si čovjek, mlad si bio jako tada, ove, to je sad sudar neke, neke druge kulture, ali si baš bio na pravo mesto da se upoznaš sa tim, tim nekim, ajde da kažem, tu kulturu, zaista Firenci impresivno u tom pogledu, opet ne znam da li si posjećivao neke druge sportske manifestacije, si imao nekog sa naših prostora u, u tom periodu s kojim si družio ili ne, nisi nisam napravio kontakt? Ne, u tom u toj godini ili u toj sezoni niko nije, ono, Fiorentina, fudbalski da. Klub, svi znamo o, o kakvom se klubu radi, ali u toj sezoni niko nije ovaj, igrao od naših ili sa, sa Balkana, ili da, da sam ja bar znao. A, ja sam otišao na par utakmica, generalno volim sport i pratim sport, kažem, pogotovo u tim godinama fudbalom sam bio o, zaluđen, tako da sam otišao na par utakmica koliko je vreme dozvoljavalo, koliko se poklopi raspored da smo ovaj, da imamo slobodno veče, pa sam otišao par puta, sećam se, bio sam Fiorentina Inter, bio sam Fiorentina Milan i još jedno, mislim da je bio Udineze ili tako neka ekipa. Ali ovaj, kažem, totalno je drugačije kada imate i kada imaš sa kim da odeš, da se družiš, da ti bude, a ipak je malo drugačije kada ili kad si sam ili kada ideš sa nekom ekipom koja ono i nije da, ti baš ono prvi izbor. A kako si osjećao, da li si sportski napredovao u tom pogledu, da li misliš da je to bio pravi potez, da se ne vraćaš sad ono staro, to nisi ti kriv što nisi ovaj išao tim nekim putem koji je bio svako logičniji i logičniji svakog mladog igrača, da si bio tu negde, aj ne mora u Srbiji, ali u regionu da si bio, da si ovaj, tu još šta stava, pa možda napravio neki bolji ugovor. Da li se osjećao da si, u vaterpolu smislu napredovao? Ne, ne, ne. Sigurno bi mi više značilo da sam ostao u regionu. Pogotovo u nekom klubu, našem ili u klubu iz regiona koji je recimo stepenik ili dva stepenika iznad Vojvodine u tom trenutku, što je normalno. I ne mogu da kažem da sam napredo u vaterpolu smislu ovaj, što sam, kad sam otišao u Firencu, individualno pogotovo, jer kažem, što se individualnog rada tiče, treninga, to je onako bilo na popriličnom niskom nivou, s obzirom na šta smo mi navikli u tim godinama ovaj, u srpskom sistemu, ali sam, mogu da kažem da sam dobio neko određeno iskustvo i neku određenu viziju da vaterpolo može da se igra i u nekom drugom sistemu, ovaj, a ne samo u tom sistemu u kom si igra i dan danas i u kom si igralo ovaj, u kom si igrao srpski vaterpolo. Generalno u tom trenutku italijanska liga je bila poprilično, nego je bila jaka, da. Mađarska uvek, kao što je i dan danas, ali Mađarska je bila možda najjača, možda druga, sad nije bitno. Ali ovaj,
u tom smislu da sam dobio neko određeno iskustvo i neku novu viziju, da možda i neka druga škola nije toliko loša, nego možda sigurno ima da se pokupi mnogo pozitivnih stvari. Mm-hmm. Pa to može ti pomoći za trenerski posao. Pa da. Znaš, da malo tu kombinuješ, ali opet treba osnova da bude, verujem, ono što na čemu se bazira ta neka jugoslovenska škola. Jeste, ali zašto ne pokupiti nešto što može da se negde unapredi i da pomogne da to bude još bolje nego što je bilo, tako? Jeste, da. Mislim, i generalno italijanska škola vaterpola ne razlikuje se nešto mnogo srpske, opet se tu sve bazira, ili veći deo se bazira na odbrani, možda malo više u tranziciji, u napadu, u tranziciji u odbrani, trenutna odbrana i to, ali nije daleko od toga da je to škola koja se bazira na nekoj run and gun ili da je to neka divlja vaterpolo škola, daleko od toga. Da, ti u stvari samo nisi bio u dobrom tajmingu u Florenciji. Da, to je suština cele priče. Da. Jer bilo je mnogo velikih igrača iz svojih prostora koji su igrali u tom klubu, ali da, prosto je tajming bio drugačiji. Eto, da si otišao godinu dana ranije, zaista bi imao onako jedno super društvo uz koje bi mogao i da naučiš više i da individualno također napredeš. Jeste, sigurno. Da, sad kad si to rekao, pa sam setio, Vapenski je pitao i od kog si igrača najviše pokupio. Tako sa druge strane, mi je i to malo krivo što nisam imao tu šansu, tu priliku da igram u ekipama gde su vrhunski igrači. Aha. Ja sam igrao sa dobrim, recimo, vrhunski igrač sa kojim sam igrao, mislim, sad opet, ako krećem da nabravam, možda ću nekog zaboraviti, a nije mi to, stvarno mi to nije cilj, ali prvi koji mi je pada na pamet, to je Hristo Safordakis u Voljagmeniju. Ja sam tada video koliko stvarno čovjek može da nauči i od igrača, znači nije to samo trener i nije to samo sistem vaterpola u zemlji u kojoj se nalaziš, nego stvarno to je toliki uticaj igrača da je to neverovatno, i onda sa te strane mi je malo krivo što nisam imao tu šansu da malo češće igram sa vrhunskim igračima, pogotovo sa ovim našim zmajevima što ih Deki zove. Da, da. Jer sigurno je da je to iskustvo, da je to neprocenjivo, to je zlata vredno. Da, bio bi ako sam si ole fokusiran da učiš i da pokupiš sve te stvari koje su oni naučili, koje oni znaju. Dobro, i svakako iz Firence sada dolazimo do Atine, ili tako? Jeste, da. Malo sam napravio prvi deo, Atina prvi deo. Panathinaikos. Jeste, da. Znaš, danas kad bi mi, evo, sad recimo danas da mi kažeš Panathinaikos, znam koliko Grci ulažu i koliko vaterpolo napreduje. A nije basket Panathinaikos. Nije basket, vaterpolo, da. Ali dobro, ali malo manje se ulaže u vaterpolo. Malo manje, da, ali znam da Grci sad konkretno, Liga im je jaka, ima tu više klubova koji zaista ulažu. Jeste, ali više i tu sam promašio tajming. I tu si promašio. Zato ti kažem. Sad Grci ulažu, a ja bio kad je bio kikiriki. Kad su odlagali. Da. A, šalim se. Ne, kako se desila ta Atina? Pa, Atina se desila na predlog Dekija Savića. Ja iskreno ništa nisam znao o toj ekipi, najiskrenije. Nisam znao ni ko je trener, nisam znao ni ko igra, nisam znao ništa o ligi u tom momentu. U tom momentu je Panathinaikos te sezone tek pravio ekipu. Godinu dana pre, sad opet ne mogu da tvrdim, ali mislim da su, ne, bili su u prvoj ligi, ali nisu imali nešto naročito jako ekipu. I onda su to leto su pravili malo ozbiljniju ekipu, i to leto je direktor kluba je bio Jorgos Safordakis, rođeni brat Hristos Safordakisa, koji je trenutno direktor Apolona. I on je čovjek ultra ambiciozan i on je te sezone uz pomoć naravno predsjednika i još nekih ljudi pokušavao da napravi malo ozbiljniju priču i malo ozbiljniju ekipu, ne bi li pre svega napao drugo mesto, da pokuša skine Voljagmeni i da se tu približi koliko je moguće Olimpijakosu. I oni su u tom momentu doveli 3-4
poprilično kvalitetna grčka igrača, ali ja kažem iskreno, nisam, ja njih nisam poznao sve do momenta dok nisam došao tamo. I trener je bio Teolo Radus, to je onako verovatno za širu javnost malo nepoznat trener, ali on je čovjek koji ima izuzetno znanje. Na kraju krajeva me kaže meni kad je Deki predložio to, rekao mi je malo ćeš više da plivaš, al kao kod njega, al kao bolite uvo, kao vrhunski je trener. I ovaj, i kažem, ja sam ga poslušao tada, otišao i ja stvarno ja sam se oduševio. Oduševio sam se načinom rada, pristupom treningu, neki novi način razmišljanja što se vaterpola tiče, recimo, ne znam sad, ako ulazimo u detalje, recimo kod njega igrač, recimo igrač više kod njega, nikad nije, 90% trenera ima svoje akcije, ima 1, 2, 3, 4, 5, nebitno, 6, A, B, C, D, nebitno, on nikad nije imao akciju, on je čovjek nas terao da razmišljamo. I sada kroz neki razgovor sa njim, on je svestan, on kaže, ja znam da mi nismo Proreko, nismo Breša, nismo Barceloneta i tako dalje, nismo na tom nivou taktički, tehnički, ali ja moram vas kao da naučim da vi razmišljate. On je čovjek, on čovjek se bazira na tome da igrač se razvija najviše u smislu kada mora da prepozna situaciju, recimo sad sa igračem više. I mi nismo imali akcije, kažem, brojeve. To je sad, to, uglavnom, to ide lopta i traži se rupa, po znacima navoda. Igrači moraju da prepoznaju gde je rupa, gde je najslabija karika i kao u tom se trouglu rešava. Eto, to mi je bilo onako poprilično zanimljivo i poprilično specifično, a i generalno njegovi treninzi su meni lično i ekipi poprilično odgovarali i pasali. On nije imao ni trenera za teretanu, ni kondicionog trenera za bazen, kao što većina ima, on sve lično radio i generalno jako je posvećen trener, tako da sa njim je bilo super i u toj ekipi je bilo super. Mi smo poprilično dobro igrali, ali je došao taj moment po znacima navoda finansijske krize, da je predsjednik kluba otvoreno došao i rekao iz tog i tog razloga od januara meseca će kasniti plata, na kraju ćete verovatno dobiti sve, ali će kasniti sigurno 2-3 meseca, došlo je do određenih problema, sad da ne detaljišamo to, da se ne zamaramo, i on je rekao ako god želi može da ode. I ja iskreno u prvom momentu nisam želeo da idem, ali su već tri Grka žargonski rečeno digla sidro. Ali tri Grka koja su iz prvih sedam. I onda ja sam video da to već će biti onako. Slabiji tim. Dosta slabiji tim. I to mi je bilo baš krivo, to mi je bilo žao, jer smo mi imali i neke sparinge sa Vuljagmenima i bili smo tu, iako su oni kao po imenima bili dosta jača ekipa i tako dalje. Ali ja sam video da tu kroz taj rad sa Teom, sa tim trenerom, da bi mogao da se napravi određen rezultat, i onda njima bio cilj da narednu godinu se još malo pojačaju, pa da probaju da igraju Len Kup, u zavisnosti od toga koje mesto zauzmu u prvenstvu Grčke i tako dalje. Ali eto, kažem, nažalost, sada skratim, to se nije održalo i u januaru se veći deo ekipe rasuo. I ja sam u januaru te godine, to je 2017. otišao u Jadransplitski. Jadransplitski, da. Ajde, o Tini ćemo pričati kasnije, pošto imaš i drugu epizodu o Tini, da se odmah fokusiramo na taj Jadran. Koji je to period? To je neki period, ko je bio trener tamo? Mile Smodlaka. Mile Smodlaka, da. Mile već bio trener, znači on Smodlaka. On je bio tamo, da. Da. A Anđelo Šetka je već bio ne, tamo? Nije, Anđelo ne, došao kasnije. Iz ove aktuelne ekipe... Dobro, Anđelo se uprostio, među vremenu završio jeste, karijeru. Jeste, da, on se penzionisao. Iz ove aktuelne su tada bili Marinić Kragić, da. I bio je Duje Pejković. I mislim da je to. Dobro, ovo je generalno, ovo je skroz nova ekipa. Pa da, skroz nova.
Čak i u odnosu na prošlu sezonu, ovo je skroz nova ekipa. Mislim, golmani su isti, ali ovaj, da, samo njih dvojica su bili iz te sezone. Mada i ta ekipa ovaj, te sezone kad sam ja bio u Adrumu, uopšte nije bila loša. Šta više. Samo što ovaj, su do tada beležili neke malo slabije rezultate, nisu dobro krenuli sezonu, pa se to na kraju oslikalo, ali ovaj, u regionalnoj ligi ne, uopšte nije bila loša ekipa, šta više. I sa, recimo sa Partizanom na Banjici igrali smo onako... Sećam se te sezone, te polusezone, u stvari izgubili smo, ne znam, neke dve, tri utakmice smo izgubili, ona gol razlike. Mm-hmm. Ovaj, i protiv Partizana koji je bio poprilično jak i protiv Primorja sa Raduom u tom momentu, ali da, nije, ovaj, uopšte nije bilo loša ekipa. Kako ti lego Split generalno? Kako si? Pa lego je. Lepo, a? Da. Jeste, a? U svakom slučaju bolje nego onda kad sam se vratio sa Zvezdom. Aha, da. Da. A, šalim se, bilo je super, bilo je okej. Okay. Mene su momci tamo vrhunski prihvatili. Mm-hmm. Generalno i ti momci iz ekipe i dobro, normalno i uprava kluba, ali i ostali momci na polju, na bazenu, na istom bazenu treniraju sve tri ekipe vaterpolo. I Jadran, i Poški, i Mornar. I Mornar, da. Da, i onda... I kažem i ovi momci iz ostalih ekipa, oni stvarno su me vrhunski prihvatili. I tamo, mislim, stvarno što se tog socijalnog života tiče, tamo mi je bilo ovaj, tamo bi je, bilo mi je super. Uh-huh. Imaš nešto da, nešto što baš pamtiš posebno, podaviš sa nama ili možemo da... Pa ne, a verovatno bih pamtio, ne znam, sećam se, igrali su, ja sam živio preko puta ovoga Poljuda, Poljuda sam, da, tu sam živio. I sigurno bih pamtio, igrali su ovaj Hajduk Dinamo su igrali i cijela ekipa je išla na tu utakmicu, mislim stvarno znaš i ti, znaju svi koliko su Dalmatinci zaluđeni, pogotovo Splićani Hajdukom. I oni naravno svi idu i kao ajde kao s nama, teću bre s vama. Mislim, neće ništa, kao ide, ja kao ono. Ma, rekao, neka. I ostanem ja kući, rekao, gledat ću ja na TV-u. I ostanem kući i ovaj, mislim, nije baš popularno, ali ispričat ću, nema veze. I ja, a bio sam na prvom spratu, a Poljud ovako mi preko puta. I tu, ono, pre utakmice, kako već ide, ono, okupi se ekipa, pa malo ispred radnje, pa klupice i to. I ja gledam TV i kreće skandiranje. Ovaj, na nacionalnoj osnovi, jel? Uh-huh, ali što dobro, se nas tiče. Dobro. Ja razmišljam, neka mene. Neka mene u sobi. I će HRT jedan i... Da. I ko je dobio utakmicu, sećaš? Ne mogu se setiti, viš, ne mogu se setiti. Dobro, nije ti bilo ni bitno. Ma... da. Ja dva put bravu. Da. A, smešno ti je to, a? Sjajno. Sad može da se šalimo, da. A, posle su me dočekali. Jesu, posle su te dočekali, ja. Eto, viš. Da, sjajno. I onda kao, hoćeš da ostaneš ovo, najde priča da ostaneš. Ozbiljno. Da, bilo je priča. Mislim, oni su stvarno bili prezadovoljni. Uh-huh. I ja sam bio zadovoljan, stvarno sam bio prezadovoljan i tretmanom u klubu i uslovima generalno i ovako, i što se tiče rada i svega. Mile je kralj, Mile Smodlaka je stvarno... E to svi, mnogo bi žao, još nisam imao priliku još, ako, a želim da ga... Ako ikad budeš imao priliku, obavezno. Da. Ovaj, i to stvarno što se toga svega je bilo super, ali da. Ove neke sporedne stvari. Da. Mislim, mislim ono, nažalost. Da, dobro, znači Mile je onako, to svi pričaju za Mileta da je fantastičan ovaj tip. Jest, stvarno je ovaj, onako prirodan, prirodan, a vaterpolo drži u malom prstu.
Da, pogotovo... Da, bio i vrhunski igrač. A bio je, da. Pogotovo za rad sa centrima, to je suvo zlato. Pa evo, ovo je Antonio Dužević, mali, mislim, mladi sada, on je da vratimo reprezentaciju, a sigurno da je Mile imao najviše uticaja na njegov razvoj. Sigurno, da. Bili su zajedno Mile, ostao i kasnije još naredne 2-3 sezone, čini mi se. Pa da, Mile je otišao prošle godine. Možda i duže. Sezone, i duže. Da. Prošle godine je Jure Bila Marija je tu neka pauza, mislim, Mile je tad bio kad sam ja bio, pa imao pauzu, pa je imao pauzu možda godinu, sezonu, pa se vratio. Mislim da je tako nešto bilo, ali ovaj, mislim da je vezao jedno 3 sezone. Dobro, ti si praktično tih 6 meseci si bio u Splitu i rekao si već, bilo je pregovore, međutim, vratio si se u Atinu. Je li tako? Jesam, da. Ali ne u Panathinaiku, nego ideš u Voljagmeni. To je sad priča Afrodakis. I... Jeste, da. Hristo Afrodakis je i dalje aktivno igrao, da. I bila je poprilično dobra ekipa. Doduše, bio sam jedini stranac, ali generalno to nisam istakao i dok sam bio u Panathinaiku i dok sam bio u Panathinaikusu i u Voljagmeniju posle. Socijalni život je bio ono, baš na nivou, mislim. Ne samo što je grad takav kakav je, mislim, Atina, to koju svi hvale, ali generalno meni mentalitet njihov je legao 100% i ja tvrdim da su oni najpribližniji nama i što se tiče stila života, to je kafa, to je dobra klopa, to je da se malo izađe, da se ode, da se isprati drugi sportovi, i fudbal i basket i vaterpolo na kraju krajeva. Tako da stvarno mi je bilo super tamo. Voljagmeni, iskreno najviše me privukao jer su imali poprilično ozbiljan projekat i želeli su da naprave iskorak u Evropi i ja smatram da su imali da smo imali ekipu za to. Ali smo poklekli odmah u prvom krugu ili prvom kolu, kako god, za nas i posljednjem, kvalifikacija za Ligu šampiona, gde tad je bio sistem, mislim, 4 grupe, 4 ekipe, prve dve prolaze, ove druge dve koje ispadnu, ispale su, znači ne igraju len kup. I nama se to desilo, to je bila Oradea i ispostavi se na kraju da je nas Crvena zvezda izbacila te sezone. Bili smo mi Oradea, Zvezda i Sintez. Tako da, nažalost, eto, nismo prošli Evropu i onda je ostala samo ta Grčka liga koja u tom momentu, te godine i godinu pre kad sam bio u Panathinaikusu, ja moram iskreno da kažem, nije bila na tom nivou na kom je sada. I onda je I tebi su neko lige bežale. Da. Za malo su ti bežale. Da. Kasnim. Kasniš, da. Da. Ali ovo mi nije pobeglo. Da. Ovo mi nije, ovo sam uhvatio. Ovo si uhvatio, da. I to mi je najbitnije. Da, dobro. Jer ipak od kuće je najlepše. Yes. A jaka liga. I Liga šampiona. I Liga šampiona, da. Tako da, eto, to je to, da. Voljagmeni, kažem, samo domaće prvenstvo je i ostalo je onda u tom momentu isto Olimpijakos koji je u tom momentu bio sa tri vrhunska stranca, Pavić, Paolo Obradović i Bušlje. I Bušlje, da. Na sve to ekipa maltene koja je sada. Grčki reprezentativci nismo uspeli da napravimo neki, da kažemo, zapaženi rezultat. Da uzmemo kup ili prvenstvo. A dobro, šta si konkretno učio do Afrodakisa kad kažeš da si, šta je to što si kod njega video, a da nisi možda imao prilike da vidiš pre, za pričam sad o igračima sa kojima si ti imao priliku da treniraš na redovni nivou. Znači, ne govorim o onome što imaš priliku da vidiš kroz utakmicu protivnika, nego nešto što se ponavlja svakodnevno na treningu i da li možda neki pristup i treningu, ne znam, kvalitet igre, šta je to što je specifično? Pa pre svega i na prvo mesto pristup treningu. Aha. Ja sad opet neću da licitiram, da lupim koliko je on imao godina u tom trenutku, ali recimo da je on neko 82. Mislim da je 82.
a to je bila 2017-18. Nebitno, čovjek je bio u poznim godinama, pristup treningu, to je nevjerojatno nešto. Znači, mi smo tada u Ljagmeniju plivali smo po dužini, to je pakao za svakog igrača. Uh-huh. I sama pomisla na to da se pliva po dužini, to je ono, to je nešto što budi nelagodu. Uh-huh. On čovjek dolazi svaki taj trening, šta god da se pliva, da li po širini, da li po dužini, koja god da su vremena, šta god da se radi, nebitno da li je plivački trening, da li je tehnika pokreta, da li je tehnika sa loptom, da li je bez lopte, da li je šut, slobodan šut, šut sa zadacijama, taktika, uopšte nije važno. On čovjek radi sve 100%. Mm-hmm. Mislim, u tom trenutku to je na neki način bilo nešto novo za mene, ali i nije, jer kažem, prošao sam tu školu Vojvodine, ne samo školu Vojvodine, nego i reprezentativne selekcije juniorske i sa Dekijem i posle Dekija dva leta sa Dekijem čini mi se do tada i jedno leto sa Vladom Vujesinovićem koji isto imao nevjerovatan je ostavio utisak i uticaj na mene, ali s druge strane mi je bilo i fascinantno da čovjek u tim godinama taj pristup treningu ima i da dolazi ono i po pola sata, 20 minuta sigurno pre, i guma, i stezanje, i ovo i ono, i na kraju krajeva i sam shvatiš zašto ti igrači toliko traju i zašto igraju na tom nivou na kom igraju godinama. I zašto beleže te rezultate koje beleže. A pored toga i generalno i ta tehnika pokreta i kako se izvodi određeni pokret i kako bi ti bilo možda lakše i probaj ovo, probaj ono. Ovo je, opet s druge strane, svi smo, jesmo, sve to individualno, ali to što ti igrači tog vrhunskog nivoa i kvaliteta mogu da ponude i posavetuju, mislim da to teško neki igrač može sam da shvati. Koji god nivo da igra, da li to Liga šampiona, Len Kup, ova ili ona Liga domaća. Tako da iz tog ugla je neizmjerno iskustvo. Super. Vladice, može video pitanje? Dobar dan, pozdrav za sve u studiju, za tebe Pajo i za vašeg današnjeg gosta Dušana. Postavio bi Dušanu par pitanja. Pre par dana si me pitao koji su moji životni ciljevi, pa bi volao da čujem odgovor na isto pitanje od tebe. Ostala dva pitanja su iz rubrike Šta to pričaš? Prvo bi bilo, da li je istina da si zabranio Lukasu i meni da se vozimo u tvom skupocenom automobilu na putovanja, jer je potrošnja goriva znatno veća? A drugo pitanje bi bilo, da li je istina da si promenio cimera za ovu sezonu jer si čuo da Marko Radović uvek nosi keslot kiša sa sobom na putovanja? Veliki pozdrav, ćao. Jogi egzotik. Pa da. Ovo je sa Maldiva nešto. Sa Maldiva. Ti odranio ovo poslao ili? Poslao mi pre 6 mjeseci. Pa to je to onda. Da. Medeni mjesec. Medeni mjesec. Prvo pitanje, koji su mi životni ciljevi? A iskreno, možda je zvuči kao kliše, ali stvarno to mislim, stvarno mi jedan i primaran životni cilj, zdravlje, porodice i sebe. I stvarno je to tako. I težim i ka drugim stvarima i ovim i onim i materijalnim i nematerijalnim, ali stvarno mi je životni cilj i samo da to opstane na ovom nivou kao što je do sada, da i zdravlje da je uvek na prvom mestu i onda je dalje sve sigurno da je sve dosta lakše. A drugo pitanje što se tiče prevoza i rubrika, toga... Rubrika, što to pričaš? Da. Nije da uštedimo na gorivu, nego na amortizaciji. Znači, to je na prvo. Na amortizaciji, jasno. Jer prošle sezone desilo se, par puta smo išli ono u svojoj režiji do Kragujevca, da, Kragujevac, Valjevo, mislim, Kragujevac dva put, Valjevo, ovo ono. I meni zapadnu
ja sam vozio svaki put, a nisam najmlađi. I meni zapadnu jogi, Selan. Nećemo licitirati ovu... Kilažu? Kilometražu. Kilometražu? Seman, jogi i Bani Banićević u tom momentu koji je da. Perce. I ovaj... I mi odemo do Kragujevca, ništa odigramo, ne znam šta je bilo, i vraćamo se i sad idemo izlasku iz Kragujevca, aj, patrola iza. I oni, stanite sa strane, ja stane. Izađi se, zavisno, gospodine, šta preuzite u gepeku, šta preuzim u gepeku. I ja otvaram gepek, ono, pa nema ništa, sve, sportski rančevi, mi sa utakmice, pa šta vam je zadnjak, a ne vidi se nazad, on sad sa lampom, ali ne vidi se nazad, šta je tu? Na zadnjoj klupi, pa kao zadnjo, šta vam je Lego tako auto? Gospodine, izvolite, pogledajte, molim vas. Imam tonu jednu automobilu. Imam tonu, ali nisam pošao na poljoprivredni savjet. Izvolite, pogledajte ova dva mlada bika na zadnjem sedištu. On čovjek, kada je pogledao, da. Izvolite. Doviđenja. Doviđenja, pre, srećo put. A jogi. Ma šta to pričaš? A jesi imao rezervne gume? Ima si vrat. Morao si sve četiri poneseš. Ma ne pomaže tu, prijatelju. Ništa, a? Ne, i onda sam rekao, pošto Seman ima kombi, znaš. Aha. Seman je došao kombijem, ovaj, minibusom je došao za Beograd. Čuvena Seat Alhambra, to izgugle slobodno. Da vidiš, tu staje komotno 6 do 8 ljudi. Sad zavisi od konstitucije. Onda sam rekao, Luki, tvoja je sledeća sezona. Sledeća sezona. Ako bude trebalo se ide ovaj, ličnim prevozom. Ne, ne, to. Onda sam, a pošto se ovi ostali, ovi drugi se napravili, znaš, sad prave se ono naivni i onda ne znam, čujem i Balša Nikolić, razumeš, ovaj, što je pomoćni trener, fizio i to, on uzme ovu laku konjicu, uzme klince, ne znam, Gajića, malo grelju i miksu drugog golmana i njemu u kolima, ono, sve ukupno... 100 kilo. Pa, 120. A ti, Vaske... Ti je ovu tešku konjicu. A ja, to nije niko... Nije to konjica. Dobra. Više teška nego konjica. A čekaj, šta je sa... A šta je treće pitanje? Pa cimer. A cimer, moj cimer ove sezone je simpatični Marko Radović. I to nije zbog kesesta, to je istina da Mare uvek ima u rančiću. To je ranac, ona ide mantil, ide peškir, gaće, papuče, ono, i onda ovo što ostane lufta, to je da. Ali nije zbog toga, nego više zbog toga što je Mare najpedantnija osoba, muška, koju sam ja upoznao u životu, a pritom je ono stvarno fantastičan momak. To je primaran razlog. Pozdrav za Mareta i pozdrav za Jogija i za Mareta. Za Jogija i za Mareta i da Mare da napreduje, pa da gledamo i reprezentaciju. Da, hoće, pa sigurno da izguraćemo. A Mare isto sad to što sam pričao recimo za Fordakisa, to je isto Mare. Samo, dobro, Mare je mlađi, ne može da se poredi, ali Mare je isto full, ono, profesionalac. I sad, i generalno, ne samo, ono, treninzi i to, nego to sam sad i u sobi, ja gledam čovječe šta radiš, ono, sad u Hanoveru kad smo bili, ono, imamo ove 4 utakmice, on posle svake utakmice, on čovjek ostane budan do 3:30, 4 ujutru, rola se, pa se, ne znam, on ima ritual posle utakmica, pa večera, pa u sobu, istezanje, lupam pola sata, pa ima onaj teragan, pa sa tim bruji do 12, pa ne znam, pa ima hladnu kupku. Da. Ko bi rekao? Super, ali dobro, to je lepo, to je pohvalno. I ima još nešto. I to mu traje do 3 ujutru. Ozbiljno, Mare. Vodi računa o sebi, to je sjajno. Da. Dobro. Ozbiljan profesionalac. Sad je u sigurnim rukama, s tobom u sobi. Pa dobro, da. Da, kako dobro. Se uzme. Dobro. Hoćemo ti još nešto, ajde, da dok ne pređemo
na ovaj dalji, dalji tok tvoje karijere, Atina, onako, rekao si, manje više, svi koji ste bili ovde, Atina vam je stvarno svima nekako posebno. A ne znam, Atina je stvarno. Za život i... A šta si, pošto si igrao za Voljak meni, mogli si onda da biraš? Šta si radio sam što si igrao? Verujem da si gledao Olimpijakos, ili tako, a? Olimpijakos bio izbor tvoj, a? Da. Koliki ti zvezdaš? Da, da. A? Da, da, a? Da, to nisam mogu onom prvom, u prvom... Pa, pošto si igrao za da, prvom, da. Da, iskreno, da, nisam mogu. Pa, da. A u tom prvom delu, kad sam bio u Panathinaikosu, onda sam iskoristio priliku, igrali su u Panathinaikos Zvezda u Atini i onda sam otišao kao jedan gledan Panathinaikos, Zvezda kao srpski klub, a u stvari Zvezda svaki put kad trojčicu ubaci, a ja dole... Raduješ se u sebi. Da, da. I bio sam to gledao, bio sam, mislim da sam čak bio na dva derbija, Olimpijakos, Panathinaikos, da. Basket. Basket, da. Ali to sam, za kada imali smo trening uveče i bilo mi je knap i čak sam imao i dobru kartu, neku propusnicu sam imao sa ovim drugarima, ali smo zakasnili to. Oni napune halu 45 minuta, sat vremena pre. I džaba tebi, mi kao druže, kao pa imamo propusnicu, kao to je to mesto ovom kao obezbeđenju. Govori on, odavno je to prijatelju numerisano. Da. Kao imaš tamo i onda smo, ono, seli smo neki, nismo ni seli, stajali smo, svi stoje. Golubarni gore, ali stvarno je atmosfera ludilo, stvarno je, to je bilo super i bio sam Olimpijakos Žalgiris. To sam isto bio. I bio sam i fudbal, ovu grčku ligu, mislim da oni doduše možda Olimpijakos igrao Evropu, Ligu Evrope ili Ligu šampiona, nisam siguran, ali sam bio sam samo grčku ligu fudbal i basket sam bio, basket obožavam, recimo basket pratim već godinama unazad, Evroligu pogotovo. Znaš kako to je, ne voli da vam oduzimam vreme od emisije, ali eto, nisam pričao o tome koliki su Grci fanatici, možda to rivalstvo i gore nego naši. Ja sam 2004. godine bio u Atini na olimpijskim igrama i sećam se kolega Miloš Ranović, ja ulazim u taksi i taksisti onako čestitamo titulu prvaka Evrope u fudbalu i on počne priču kako je to najgori fudbal koji ikada video, da je to nešto što je neprihvatljivo, da mi slušamo, ne možemo da verujemo. I onda dolazimo do poente. 9 igrača Panathinaikosa u timu, on navio za Olimpijakos. A, to ti je to. I on čovjek ne priznaje tu titulu prvaka Evrope. Jeste. Meni se, mislim, desilo. Imao sam situaciju u Panathinaikosu kad sam bio te sezone i išao sam pa na tu utakmicu, na Panathinaikos Zvezda. I ja sam, i bio sam ono, kao što kažu, civilki sam bio obučen, nisam imao obeležen nijednog kluba, a sam imao crvene patike. I ja sad idem sa ova tri Grka, idem do... A još oni meni pokupili me kolima i oni meni kad su videli, kad sam čekao pored kao na putu, i ja ulazim u kola, kao, brate, kao, dećeš ti sa crvenim patikama. Marko, ma daj. I oni me ceo put meturiraju. Daj, ma dećeš se, pa kao, daj, izuj se, daj, imam ja papuče u gepeku, ovo, ono. Marko, daj, beži. I mi sad idemo ka hali, tamo, ono, prolež prvi prsten, drugi prsten, kao, ono, bezbeži. I sad ja vidim, mene svi gledaju. Marako, nemoguće da, i stvarno prilazi neki lik i kao fazonova. Mislim, nisu oni ni agresivni toliko, da se razumemo, ali bilo je kao fazonova, kao brate, što crvene patike, kao još igramo sa Zvezdom, kao crvene, kao si morao kao baš te. Da, nevjerovatno. Tako da, fanatici jesu, ali nisu baš toliko agresivni. Dule, završi smo priču sa Voljagmenijem, je tako? Tako je. I vraćamo se... Nazad u Srbiju. Nazad u Srbiju. Prvi put u Zvezdi. Da. Zvezdu. Ajde, nema šta krijemo. Klub za koji navijaš generalno. Tako je. Nikad nije bilo sporno. Dakle, ne, da. Ne da je sporno. Da, nego je. Ponos. Ponos. Dobro. Ajde, sudaramo se tu ti, ali šta da radimo? Ne može sve da bude idealno. Da. U to ime pozdrav za porodicu moje supruge. Je li tako? Veliki grobari. Da. Ali nema veze. Da. Bitno se volite. Da. Da je važno. Dobra porodica, dobri ljudi, prema tome. Da. Makar i u drugom taboru. Ali... Makar i u drugom taboru. Dobro, kakav je taj prvi period? Ta prva epizoda sa Zvezdom, po čemu je pamtiš i
koliko ti znači u karijeri generalno i povratak u Srbiju i činjenice da si zaigrao za klub koji voliš. Jeste, da. Da, što ti kažeš, zaigrao za klub koji volim, s te strane mi je onako imao sam i taj neki unutrašnji motiv. Sa druge strane, nema potrebe ni da krijem, prvi osnovni razlog zašto sam došao je zbog poziva Dekija Savića. I Dekija tada bio u Zvezdi i relativno brzo se to i realizovalo. Na kraju krajeva Zvezda je te sezone imala sigurno učešće u grupnoj fazi Lige šampiona, ali s druge strane, nažalost, nije imala ekipu podobnu tome, to jest ekipa nije bila konkurentna toj grupi, odnosno toj te sezone u Ligi šampiona. Igrala se i regionalno, ta sezona je poprilično onako nego je izuzetno fizički bila teška i naporna i duga, jer je bio onaj, čini mi se, prošlogodišnji sistem Lige šampiona, gde je već u grupnoj fazi bio veliki broj utakmica, pa se igrala regionalna liga, gde su, ja mislim, te godine bila tri splitska kluba. Hoću da kažem da je bilo jako puno putovanja, sve se išlo autobusom, znači tri puta Split, jednom Herceg Novi, čini mi se i Kotor da je bio tada, da ne pričam, i Zagreb, to nam je bio mači i kašalj u odnosu na ove ostale, i plus na to Srpska liga, Srpske kupta, stvarno jako puno utakmica, mislim te sezone da je bilo baš dosta, možda čak preko 50 utakmica da je bilo, bez sparinga i tih stvari. Ali, kažem, nažalost, ekipa nije bila naročito konkurentna u Ligi šampiona te sezone, a u srpskoj, u domaćoj ligi smo, te sezone smo relativno rano ispali u kupu, već u četvrtfinalu od Radničkog u Kragujevcu. To je bila i Dekijeva posljednja utakmica, tako? To je bila Dekijeva posljednja utakmica, onda je Aleksandar Filipović, Aki je preuzeo i nakon toga ništa, nastavilo se normalno. Igrali smo finale domaćeg prvenstva sa Šapcem. To je bilo ono, na kraju nismo izborili prvo mesto na kraju regularnog dela. Bili smo drugi, tako da je Šabac imao prednost domaćeg terena i na kraju se to ispostavilo nešto kao... Nešto su u posljednjim sekundima istoricu dali, tako nešto beš, tako a? Je, a? To neko luda završnice je bilo. Da. A znaš ti sve. Pa dobro, sjećam se, da. Ali... Jeste, da. Prvu utakmicu su nas dobili u Šapcu, drugu smo mi dobili u Beogradu, treća je bila u Šapcu, to je bila baš onako paklena atmosfera. Generalno u Šapcu je uvek bučno, ali ta utakmica je bila specifična, jer su bili naši navijači, organizovano su došli. Navijači, čak je bio i mini incident, tu utakmicu, eto, to je malo ostavilo gorak ukus, bila je prekinuta utakmica, da li će se nastaviti, da li neće. Na kraju se i nastavila, mi smo u tom trenutku, pre incidenta smo imali prednost, mislim, dva ili čak tri gola, odlično smo otvorili utakmicu i onda nakon tog prekida smo pali, sad da li to razlog ili nije. Verovatno i nije. Nije ni važno. I na kraju smo izgubili posljednjim golom iz igrača manje, Dragoljub Rogač, sa desnog krila. Još jedan dovosljeđen. Rešio. Je li tako? I on nešto beše iz Novom Sadu ponikad. Jeste, da. I eto, to je ta sezona, da. Kako su ti, Deki? Ajde, to me zanima. Saradnja sa Dekijem. Kakav je Deki? A Deki je jedan malo više nivo, stvarno. Pogotovo, to se, već se videlo, ja sam sa Dekijem prvi put sarađivao, ili kako god, 2010. godine bile su pripreme juniorske reprezentacije. Deki je tada još uvek igrao, mislim da je tada bio u Zvezdi. To je njegova posljednja sezona. Ili pretposlednja.
Možda poslednja. Nisam siguran. Mislim poslednja, pa je posle toga postao trener. Moguće. U suštini on je tada još uvek igrao, a bio je ovaj prvi trener juniorske reprezentacije, to je 93. godište, 93. mlađi, i on nas je vodio naše prvo evropsko u Stuttgartu, te to leto. Nije da smo napravili rezultat, s obzirom da Srbija uvek cilja na zlatnu medalju, mi smo bili četvrti, tako da je to bila mini katastrofa, ali već nakon dve godine, jer 2011. nije bilo ništa, 2012. je bio Kane, to je ovaj, isto bilo evropsko, isto je Deki vodio, tako da tu smo igrali finale sa Italijanima i nažalost nismo pobedili. Ovaj, tu smo uzeli srebro, ali Deki stvarno, ovaj, i tad se već videlo, da ima određeni ozbiljan kvalitet, da i predispoziciju da će biti vrhunski trener, ne samo što je bio vrhunski igrač i što je imao karijeru kakvu je imao, već i zbog toga što je moje neko lično mišljenje i viđanje da je Deki fantastičan psiholog na kraju kraja, što isto mislim da je jako bitno u sportu, jer Deki tačno zna kako kom igraču treba da priđe i kako sa kojim igračem treba da da funkcioniše ili da bude na relaciji. Tako da od Dekija sam najviše naučio što se taktičkih stvari tiče. Recimo da, i kasnije, da sad kad razmislim, dosta sam ja i proveo sa Dekijem. Znači to je bila 2010. 2012. leto, 2014. leto, to je svetski kup, Kazahstan, i 2017. godine univerzijada, to je sve on vodio, tako da ovaj, i taj deo Zvezda i prošle godine Zvezda. Da, i prošle godine Zvezda, tako da, je. Tako da... Pa dobro, ti si u suštinu, eto, koliko puta na njegov poziv si dolazio. Da. Više puta na njegov poziv si dolazio, da. Da. Da, i prošle godine on počeo Zvezdi, pa tebi se nekako prepliče, ista stvar, Deki počne, a Aki završi. Deki počne, da, pobegne od mene i... Pobegne od tebe i onda... I onda... A ja ga vijam. A ti ga vijaš i onda Aki. Sad čekam koji će mu sledeći angažman biti, koji da. Klub. A eto, nije te vodio na Maltu sad? Nije me vodio na Maltu. A dobro, to je specifično. Ali ovaj sad klub sledeći koji bude tu, čekam da vidim gde će da bude. čekaš poziv. Da. Ej, dobro. Ajde, čekaj da pustimo još jedno pitanje pa ćemo da se vratimo na Šabac. Ćao, Pajo, pozdrav svima u studiju. Pozdrav i za tvojeg gosta, mog saigrača Vazića. Za njega samo jedno pitanje danas, da li nam može reći nešto više o gospodinu za koga se može reći da mu je kao drugi otac? Hvala, pozdrav još jednom svima, čao. Hvala, Baki. Kaži. Imam bazara. Bazara? Da, verovatno misli na doktora Ivana Marjanovića. A nema šta, mislim... Doca Ivana Marjanovića, ti znaš njega? Ne znam Docu, nisam prvi. A ne znaš. Docu. I ako budeš, ali ja bih ti preporučio isto Docu da pozoveš u emisiju. Hoću, Doce je živa enciklopedija. I jako je dugo u Vaterpolo Savezu Srbije, jako je dugo sa reprezentacijom i bio je pre toga sa juniorskim selekcijama. Da, i ja mislim da sam prvi put Docu upoznao 2010. to za Stuttgart, ako ne, onda je 2012. ka ne, to je sigurno. I od tada, ja ne znam, on je mene toliko zavoleo da je to je strašno nešto, to je nevjerojatno. I on ide, i on meni lično priča i ne znam, i ti si moj omiljeni, ti znaš ovo, ti si moj omiljeni, ti si, ja sve za tebe, ja ovo, ja ono. I to, ajde, što meni pričaš, čovjek ga priča svima ostalima, da. I sad recimo, ne znam, te... Bilo je situacija, recimo 2015. leto, 2016. ja nisam bio pozvan za na pripremne reprezentacije, on dolazi, ili ne znam, 2018. nebitno. I on dođe Dekiju Saviću i kaže, je li Deki, da te pitam nešto, je li može svaki član stručnog štaba ili saveta da
urgira ili pozove za jednog igrača. Da on pozove jednog igrača. Kažem mu, deki, ne može. Znam koga hoćeš, Vasića. I to je više puta bilo. I onda smo se šalili. A mnogi su ljubomorni zbog toga, razumiješ? Pa evo, možda Bazara? Ne. Ima jedan. Da. A sad generalno, ali doc. Ivan Marjanović, on ti je ono, u tri ujutru da ga pozoveš, ne samo kome god, svima, on bi ti pomogao u pola noći bi ti pomogao, šta god da ti treba, on je tu, stvarno je ono, neverovatno, i to se ispostavilo više puta, ne samo u teoriji, već i u praksi, a nekim primjerima, stvarno je ono, neverovatna energija, jedna i neverovatan čovjek. To je moj predlog, ako budeš imao ikad prilike, usvojam predlog, tamo malo mene da ishvali to da, i da pričam. Okay. Ali, samo ukoliko bude želeo, je ništa spodno. Da, naravno. I bilo je to, i onda smo se šalili, ja kažem, dobro, deki, ja se vas je pitao Kembeta. Pitaću ga ozbiljno. I onda smo bili u Podgorici, ono prošli za onaj svetski kup, i tamo smo se sreli. Omiljeni moj, pitao sam ga. Pitao i Kembet. Jako. I tako da, da, to je Doca Marjanović. Pa ništa, Dule, šta ti kaže, znači, sledeći korak je da zaigraš za reprezentaciju. Ako budem ikad zaigrao ponovo, to će biti zbog Doca Marjanović, sigurno. Dobro, za sada si u Gruziji, ajde, vidjet ćemo šta će biti dalje. A kaži mi, taj Šabac, to je, nakon što si izgubio titulu sa Zvezdom, ti jest. Ko veliš, ajde, idem tamo gde je osvojena titula? Pa ne, nije, viš, čime se baviš sad? Nije, mislim, s druge strane, jeste bio prvi motiv šampionska titula, ja ne krijem, meni i dalje motiv da osvojim titulu u Srbiji, i verujem da će se to ostvariti, i te sezone je motiv bio baš taj primaran, da odem i da probam da osvojim, ali eto, te sezone se desila korona. Uh-huh. Ali sezona je trajala do februara, a Šabac kao Šabac, ja stvarno moram da istaknem i da pohvalim generalno organizaciju tog kluba, pogotovo rad sa mlađim kategorijama, rad sa prvim timom, uslove u kojima se trenira u tom klubu, to je ali najiskrenije, to je prava retkost da jedan klub tako funkcioniše. Koji su razlozi, ja stvarno ne ulazim, da li je to zbog manje sredine, da li je to jer je manja konkurencija ekipnih sportova, kao Beograd je veći grad pa ima više ekipnih sportova koji imaju, beleže bolje rezultate. Ne, stvarno ne ulazimo u to, ali ono što taj klub radi, što to rukovodstvo radi, treneri generalno kako rade sa mlađim kategorijama, to je nešto fascinantno. I ja verujem da svaki klub u Srbiji treba, i čak i u regionu, da se ugleda na vaterpolo klub Šabac, kako radi i kako funkcioniše, i to se na kraju krajeva i ogleda u rezultatima, pogotovo mlađe kategorije u proteklih par godina. Uh-huh. Stvarno, uslovi su fenomenalni. I što se tiče termina bazena, i što se tiče i teretane, generalno uslovi za rad, kažem, treneri prvih ekipa koji su bili prethodne 3-4 godine, to su sve izgrađeni treneri sa rezultatima iza sebe. Koliko je klub ozbiljno, pokazuje i to da su ostavili i gospodina Emila Nikolića. To sam baš to kažem, i bit će uskoro gost ovde, tako da jedva čekam baš da ugostim Emila Nikolića. Stvarno jedan primer koji bi trebali svi ostali da slede. Uh-huh. Dobro, znači, pamtiš i iz ovih tvojih reči jasno. Sve najbolje. Da, sve najbolje. Iskreno. Sve najbolje. Sve najbolje. Šteta zbog te korona godine, eto, to je, ti praktično još nemaš titulu u Srbiji, to je nemam, nešto. Nemam. Da. Dobro, bit će, polako. Da, može, nek Novi Beograd osvoje ligu šampiona, mi ćemo
Aha, a vi ćete se snađi. Ove sezone, a mi ćemo... Znaš kako svi kažu, ovo, zvezda, zvezda specijalista za kupu ovaj. A, znam, to je već priča duga, ali vreme na jednu utakmicu, na jednu utakmicu jest, možda da padne svako. Da, da, pa to je činjenica. Dobro, da, mislim, sistem takmičenja kupa je specifičan. I u tome jeste draž. Ne samo kod nas, generalno je ispostavilo se, da. I u drugim sportovima, da. Možda i neke ekipe koje nisu favoriti ovaj, osvajaju kup. Da, jedan Dejan te dovodio u Zvezdu više puta, a ovaj drugi Dejan ovaj, od Vojvodine i pretpostavljam da je on kumovao tvom odlasku u Gruziju. I Ne. Sam pogrešio, a? Da, da, pogrešio si. Ajde, čujem. Ti si odlično informisan, ali ovde si zakazao. Da. Dobro. Nije, zato što ja sam otišao u avgustu u Dinamo, a Dek je došao u januaru sledećeg godine. Je tako? Aha. Da. A, znači ti si došao pre njega, u stvari. Da. Ja sam njega. Da. Ti si njega dobro. Šalim se, da. A ko je tebe zvao? Gruzijski savez je mene zvao već par godina unazad. Uh-huh. Zvali su prvi put, još je bio, Jovan Popović je bio trener gruzijske reprezentacije i on me u više navrata zvao. Mislim, prvi put da me je zvao 2000, recimo, nebitno, mislim 2016. Da je bilo, da. Što je logično, ja sam u tim godinama i dalje sam bio fokusiran na reprezentaciju Srbije i dalje sam gajio nadu da mogu da, da budem tu, širi spisak, možda uži spisak, nebitno, gajio sam ovaj, nadu da mogu biti u reprezentaciji Srbije, odbio sam prvi put, mislim da i sledeće leto me opet zvao, odbio sam i drugi put. Tu smo se čak i šalili, tu se on kao i naljutio na mene, kao nećete više nikada zvati vamo tamo. I sad ne mogu tačno se setim, mislim da Gruze nije igrali su do duše, čini mi se svake godine evropsko prvenstvo, ali su hteli da naprave iskorak i mislim da je Jo Popović otišao sa mesta selektora 2019. ali nisam siguran ili ne, ranije Revas Čumekidze je vodio. Čini mi se 2018. Nevažno, hoću da kažem, zvali su me i ranije i to je taj kontakt je negde i postojao. I konkretno zvao me je predsednik vaterpolo kluba Dinamo. On je dečko bivši igrač koji je igrao u to bio je u toj generaciji koja je igrala za gruzijsku reprezentaciju tih godina 2012. do 2016. 17. recimo i onda smo se i poznavali, Gruzija generalno jako često se on Popovićem dolazila u Novi Sad na pripreme, imali smo sparinge sa njima i tako dalje i on me i poznavao iz te priče i on me je kontaktirao bio tada 2020. godine, pitao me da li bi želeo da dođeš, Dinamo Tbilisi, imamo projekat, ugovor bi bio na 2 godine, Liga šampiona je sigurna 2 godine i nakon prve godine bi mogao da igraš i za reprezentaciju Gruzije. Meni se to ovaj, u tom momentu svidelo, rekao zašto da ne i tako se to i realizovalo i kažem onda Deki došao januar 2021. To je ta sezona Lige šampiona, ona, to je bio onaj sistem ono bubble kao što igralo se. Jeste, sećam se to, to turnirski. Je prva godina koju smo i mi na sport klubu komentarisali, sećam se. Na. To je to, tako da eto, to je prva godina. Kažem, te godine smo bili naš četvorica stranaca, iste godine smo došli Jovan Sarić i ja. Godinu pre te su već bili Jelača i Vapenski, čini mi se, jer Dinamo igrao i godinu pre i mislim da je Crepulja bio, Damir Crepulja, tako da ovaj, već je tu bio ovaj, određeni rad, određeni sistem, oni su radili sa Revozom Čomakidzom, kog sam čuo, on je ono super radio, ovaj, super trener, međutim on je otišao, mislim, posle Sintez, Kazan i tako dalje, pa kraju Dinamo doveo i Dekija, kako za klub, tako i za reprezentaciju i to se na kraju ispostavilo kao pun pogodak. A Gruzija kao zemlja... E da, dobio sam od tebe jedan poklon.
Da, pohvali se. Da, moram se pohvalim. Dobio sam poklon ovako lični. Evo ga. Dakle, dobio sam poklon. I sad ćeš da mi objasniš proceduru. Dobio sam čokoladu i dobio sam konjak. Da. To je taj čuveni Saradžašvili. Saradžašvili konjak. Da, konjak. Neki ljudi iz naše, iz srpskog vaterpola su ga probali i navodno su se neki navukli na njega, tako da budi obazriv, ali u suštini je on se najčešće nego najlepše kao preporuka je da ide jedna kockica kao crne čokolade sa jednim gutljajem i da se generalno da se uživa u njemu. To je jedan od jačih gruzijskih brendova. Mislim da je prvi put destilerija otvorena nešto tipa 1888. Išli smo u fabriku njihovu u Tbilisiju, pa bilo malo priče i o tome tamo, tako da stvarno je vredan svakog probanja. Ne pijem, ali ovo ću morati probati. Pa ja bih ti preporučio, da, u svakom slučaju. Bila bi šteta da... Ne smijem da te razočaram, znaš. I javljam ti utiske. Hvala ti. Obavezno. Javljam ti utiske. Slušao sam ovde svašta, ne znam za vina da su vina su im vrhunska, da. Vina su im vrhunska. Dejan Stanović kad je bio, ti je pričao nešto više i kako se pravi, tako dalje. Da ne ulaziš u detalje, da ne dojem u tome. Pa pričao i Nika je bio takođe, pa i on pričao. Mislim da i njegovi imaju čak i neku mini vinariju. Imaju, da, oni prave svoje vine. Jeste, da, Gruzija generalno ne poprilično, nego izuzetno poznata u svetu vina. Išli smo i mi, bilo je neko kao druženja, neko vikendici kad smo bili tamo u Gruziji, ta druga sezona, pa u ta regija Kaheti, pa smo navratili neku mini, mislim, kao vinariju, jer ima oni vinski putevi kao wine route, pa smo navratili, onda smo malo slušali o cijeloj toj tradiciji vina u Gruziji, generalno, koliko se sećamo, ne znam, da država kao država ima tipa 50.000 hektara vinograda po celoj državi, da generalno neke sorte koje postoje u Gruziji su specifične samo za to područje, ne postoje više nigde u svetu, jer šta su objašnjavali, da neke određene sorte su autoktone, znači samonikle su, u smislu nije ih čovek mešao i vezivao, nego su se same po prirodi, su se same stopile, vezale, tako da su neke su sorte iz tog razloga specifične, iz tog razloga imaju neki specifičan ukus, ta kao poluslatka, polusuva vina, pogotovo crvena, tako da stvarno ono što se tog dela tiče, Gruzija je izuzetno bogata zemlja, da ne pričam prirodne lepote i tako da je meni jako krivo što nisam obišao onoliko koliko sam želeo sve te prirodne lepote Gruzije. Gruzija ima jako puno stvari da ponudi. Konkretno Gruzija je poprilično neistražena zemlja, oni su se tek u proteklih, ne znam, 10-20 godina okrenuli, da kažemo, u svetu malo više, recimo do pre 20 godina, ne znam, to su isto pričali, na godišnjem nivou je bilo 100.000 turista je posećivalo na godišnjem nivou, sad recimo poslednjih par godina, prošle godine konkretno je posetilo 6,5 miliona ljudi, a Gruzija kao zemlja ima recimo 4 miliona, možda 4,5 miliona stanovnika. Tako da za svaku je pohvalu, sve u svemu. Stvarno te prirodne lepote, Gruzija može jako puno stvari da ponudi, imaju prelepa skijališta, imaju izlaz na Crno more, graniče sa Turskom, sa Azerbejdžanom, sa Jermenijom, geografski položaj jako zanimljiv, to je tranzitna zemlja, nešto slično kao Mađarsko u Evropi, tako da ne znam, najdublja
pećina u Evropi, u svetu se nalazi u Gruziji. To su neke zanimljivosti. Najveći pravoslavni hram se nalazi u Tbilisiju, to je hram Svetog Trojstva sa, recimo, sa 15.000 sedećih mesta, unutra sedećih mesta unutra. Recimo, hram Svetog Save imao, mislim, oko 90.000. Tako recimo, da. Tako nešto, nisam siguran. Mislim, stvarno jako puno zanimljivih stvari. Jeste. Gruzija je prelepa, da. I kažem, meni je krivo što nisam uspeo malo više da obiđem, pogotovo te prirodne lepote, pogotovo skijališta. Voliš da skijaš, a? Ne mogu da kažem volim da skijam, skijao sam jednom u životu, ali mi je želja, da. Jer sa puno ljudi sam pričao i puno ljudi je opčinjeno skijanjem. I na kraju kraja tamo smo se družili sa velikim brojem naših ljudi koji su nisu uopšte iz sveta vaterpola. Ljudi žive tamo već jedno 10-15 godina, par njih, i osnovali su porodice tamo i oni recimo odu, to najpoznatije skijalište je recimo sat i po vremena od Tbilisija. I oni ljudi odu recimo nedelja pre podne, sednu u auto, odu iskijaju ceo dan, krenu 6 ujutro, tamo su 7, 8, nije bitno, skijaju ceo dan dok ne padne mrak 4 sata, vrate se kući, večer i sutra ujutro na posao. Eto, a kažu da su staze, ne znam, koliko je Kopaonik visok? 2000? 2 i nešto. Ne znam tačno. A recimo ovaj ski centar je negde na 3,5, ja mislim. Da, infrastruktura je isto ovaj, što bi rekao Luka Šteman, infrastruktura. Infrastruktura. je fantastična, tako da, mislim, sad sam odužio, ali Eka stvarno, si, ne, da, veze, stvarno, baš. Stvarno Gruzija je fascinantna, ali neistražena. Eto, to je moje mišljenje. Na kraju krajeva, asocijacija snowboardera baš iz Novog Sada, njih 15-ak, 20-ak, u zavisnosti od sezone, svake godine idu u Gruziju na skijanje. To nisam čak znao. To nisam ni ja, a to mi je rekao taj čovjek, mislim taj momak, čovjek sa kojim smo se družili, Siniša Ljubičić, i pozdrav ovim putem za celu grupu antitalenata. Ajde, još malo ćemo u Gruziji. Daj nam, Vladice, još jedno pitanje. Ćao, Pajo, pozdrav za tebe i za tvoju ekipu u studiju i za vašeg današnjeg gosta Dušana Vazovića. Imam par pitanja za njega. Prvo pitanje glasi, da li istina da ima brata blizanca u Iranu? Drugo pitanje glasi, zbog čega više voli Eurodizel od G-Drive-a i Aviodizela? I treće pitanje, koje me možda i najviše lično zanima, je kako je moguće da svaki put zna plan treninga? Da li je to intuicija ili pak šta više? Veliki pozdrav. Potrudio se ga je. Evo odmah odgovor na treće pitanje. Do? Nije to ni intuicija, niti je šta više, to je čisto ono neko mini iskustvo koje imam do sada i otprilike se već zna. Ako ti je suvo, malo samo mućneš glavom, razmisliš i automatski znaš šta ćeš da radiš u petak, šta ćeš da radiš u ponedeljak. Nema tu neke velike filozofije. Šta ćeš da radiš? Pa nećeš u ponedeljak da radiš, ne znam, brzinu i taktiku. Nećeš, to ćeš da radiš u petak. Recimo, ne znam, sad on aludira nešto drugo, ali eto to. Ali neće čuje to drugo. Što neće da čuje to drugo, jer to ovo je jedna i prava, jedina i prava istina. Dobro. Šta je za G-Drive ili običan dizel? Ma to je bilo, mislim, glupost. Ne znam, vozim, a i upalilo mi se ona neka lampica za DPF, onaj filter. I sad Duća Marković ima agenciju za tehnički pregled i tamo dijagnostiku vozila vamo tamo, ja sad morao se cimam, idem tamo, razumeš, da mi rešavaju taj problem i to, i onda su me uvatili, ajde, kao šta se ti sobre, pa sipat, pa to ti zašto ne sipa, koji dizel sipaš, pa šta sipam, običan, koji bi sipao,
pa G-Drive treba da sipaš. Na kojoj pumpi? Na Nisu. Na Nisu, a sipaš običan. Pa to ti je zato što se štekaš, to je zato što ne sipaš ovaj G-Drive. Ovo ono, ja sipu G-Drive, ma kako, evo, opet se pa. To ti je drugo. A viš, čudi me da on nije pitao se da. To su se onda dogovorili. A da, izgleda da su, da. Za docu Marjanovića. Timski rad, jer, timski rad. Oj, momak je najljubomorniji. Oj. Zbog, znači, sve može. Znači, lakše bi mu palo, ne znam. Pa ne znam šta da mu se desi. Da ne dobije platu do kraja sezone. A vidi to. Za docu. Ne. Kao je, ne dobije platu 5 dana, to je. Ne, 3 mjeseca kasnije, pa može, samo da. On koliko je puta pitao docu Marjanovića, a zašto ti onom ja, zašto, a zašto, ne, a kad ću ja, a čekaj, jesam li ja onda bar na drugom mjestu? Ja kažem, docu, ja bio sam s docom, na svaku, docu, reći mu, molim te mu reći, da, znači da smo i on i ja da smo tu, bar, da, finale kupa, ja, reći mu pred finale kupa, mu reći tu smo, tu je, i ti i on ste mi tu, bar, reci mu, samo sad nam treba, rekao da večeras nam treba. Kaže on, neću. Čekaj, što je već treći pitanje? Ne, ovo je treće bilo, treće sam odgovorio, to je za ove treninge, drugo je G-Drive, a prvo je, šta je bilo prvo? Šta je bilo prvo? Aha, brat blizanac Iran. A, brat blizanac Iran, da. Ko je taj? A bio nam je Iran na sparingu. Dobro. Pre nekoliko. I mi vežbamo igrača više manje i kaže Duća Marković, jeli bre, vidi ga ovaj brka. Ja se okrenem, rekao, i kao, ma isti ti. Gde isti, nema veze. I oni me tu uvatili. Ma isti, ma daj da vas slikam posle treninga, daj ovo, daj ono, i onda kao ispalo, kao isti, ma čovjek nema veze, nije prošao pored mene. Ali kao, ma isti, i onda, a što najveće, i ta igra desno, jedinicu u dvojku, i onda kao, mu vidi ga, ma ovo je isti ti, samo što ti nemaš zadršku, ovo ima zadrška. On dao go nekima, kao vidi ga vaske. Pa kaj, treba si sliku da pošlješ? A ne, ma ja kažem, nemoj da sliku, naljuti će se lik. Nema slika, znači. Nema slika, ali možda se naći sigurno. I to je to. Ali recimo, sad, mislim, to je ta atmosfera, mislim, iskreno, jako je, to je to. Veći deo je baziran baš na ovim stvarima. Mislim, najveći deo, možda čak i previše. Je šale previše, zezancije, ali ovaj, sve je bazirano na tome i najpozitivnije od svega što se niko ne ljuti. Ali to i jeste suština. Tako je. Znači, god da se račun šalimo, niko se ne ljuti, mada i generalno mi svi znamo granicu gde treba da se stane, mada i to je ponekad diskutabilno nekad. Pa dobro, Dule, neću da te navodim da ti pričaš o tome, ali znam da ste imali i dosta i problema i kao tim u prošlosti, da. I da nemate to što imate. Ovo pitanje pa, kako bi se stvari, kako bi to izgledalo. To nas jedino i održalo, iskreno. Mm. To neko zajedništvo, stvarno ta, mislim sad, ajde da ne ureknem, ali neverovatno pozitivna atmosfera u ekipi. To, ja iskreno to nigde nisam doživeo. A to se vidi u bazenu, znaš da se to vidi. Ja sa ne strane znam, možda eto, se vidi. Da. Ja ne znam da li se to vidi u bazenu ili se ne vidi, ili na treninzima, ili ovako, ili onako, ili sa strane kad mi idemo na utakmicu, ili šta god, ali to je stvarno tako, nemam nameru da preuveličavam niti da nešto kite, ali to je stvarno tako, da je, ja nigde nisam doživio da je toliki broj ljudi, meni recimo u Dinamu bilo mi je nešto slično, ali tu je bio manji broj ljudi, recimo bili smo, kažem, Vapenski, Sarić, Jelača, ja i stvarno je to govorno područje i stvarno ogrezujući su za svaki primer, ali nije bilo na tom nivou, ovde je cijela ekipa uključena, ovde je uključena, ne znam, sad, ajde da ne preterujemo 13 igrača, tu je malo mlađih, ovo ono, ali 10 sigurno, 90 igrača u svakom momentu, pa i mlađi su uključeni u taj deo građenja atmosfere i to sve ide spontano, iskreno. Ne, ništa nije na silu, ništa nije
isforsirano i tako dalje, od kafe do šale na račun jednog, drugog ili trećeg. I to druženje van bazena i ne znam, evo i sad smo imali na vikendici kod Bakija, kod Basare organizovano, ja bih eto iskreno najviše voleo samo da još malo više se Gaju uključi u tu celu priču danas, jer on svaki put ima nešto, on samo još malo da bude i on tu sa nama, ne, imam tetki lek da odnesem, imam ovo, imam ono, samo još da je on malo više tu i to će biti. Gaju, si čuo šta treba da radiš? To je onda fantazija. Da, dobro, dobro. Kaži mi, ajde, da smo tu već pri kraju smo negde, da mi malo podeliš iskustva iz tih reprezentativnih, ajde da kažem, odiseja. Imao si juniorsku reprezentaciju Srbije, pa igraš za Gruziju. Sigurno ostaje žal što nisi igrao za Srbiju, za A nacionalni tim. Pa ajde malo ispričaj generalno taj neki tok karijerni kada govorimo o reprezentaciji mlađe kategorije, Srbija, Da. očekivanja A reprezentacije, nije se desilo, Gruzija, šta su neki planovi u budućnosti? Što se tiče mlađe kategorije samog početka, ja sam prvi put dobio poziv baš to leto 2009 i nakon tog leta sam ušao u prvi tim i u prvi tim Vojvodine. Pre toga jesu bila neka okupljanja juniorskih selekcija. Jedno leto pre, sigurno 2008, možda čak i 2007, ja tu nisam dobio poziv. Kažem, dobio sam poziv 2009. i to je zanimljivo, tad je to leto, odnosno te sezone je Dači Kodinović došao u klub, došao je u Vojvodinu i mi smo 2008. 8. na 9., to je 2009. smo imali otvoreno prvenstvo Srbije i konkretno ja sam tu malo odskočio kao od svoje generacije na tom prvenstvu i ovo je ono i bio je ta spisak je bio za okupljanje 93. i mlađe. Ja sad moram da se ogradim, ja nisam siguran da li je to istina, ali to je ta priča je došla do mene da je Dača čitao spisak i kao sad tu bilo je recimo 30 igrača, to je bio neki širi spisak i Dača je čitao spisak i kao što ovde nema kao Vasića i on je kao pa ne znam pa ono i navodno da je on kao uzeo i dopisao hemijskom kao moje ime, eto ja mislim i verujem da je tako počela moja reprezentativna juniorska karijera. I nakon tog leta, to je onda bilo 2009. leto i stvarno to leto od 30 igrača nismo imali prvenstvo nikakvo oficijalno, to imali smo turnir u Dubrovniku i ja sam bio u prvih 13, ne u prvih 13, nego sam na kraju bio i u prvih 7, tako da ono eto tako je počela ta moja karijera. Onda kažem 2010. ono što sam spomenuo, to je bilo Evropsko Stuttgart. To je Deki Savić vodio. 2011. je bio, ja mislim, Volos svetsko prvenstvo za 91. godište. Tu sam bio na širem spisku sve vremena na pripremnoj reprezentaciji. To je vodio Dejan Stanojević. I tu me nije poveo. 2012. je Evropsko prvenstvo Cannes 93. To je isto Deki vodio. Kažem, tu smo uzeli srebro i uvek su nam nekako fatalni bili ti Italijani, ali stvarno ta generacija Italijana, to je bila fantastična generacija, to je, ne znam, Di Fulvio, Fondelli, Presciutti, mislim čak da je Dolce bio, Velotto je bio, iako je 95-o, Bruni je bio, Centar beše Bruni, ja. Da. I vratno sam neko izostao, ali ono, fantastična generacija, oni su nam bili najveći rival. To je 2012. 2013. je bio svetsko prvenstvo za 93. opet i mlađe Sombatelj. To je Vlada Vujasinović vodio, to što sam isto spominjao. I čini mi se onda 2014. da je bio svetski kup Kazahstan Almati. To je bilo lepo iskustvo, to smo uzeli zlato. Iako smo išli ono sa dosta oslabljenom ekipom,
To je onaj famozni turnir gde su Mađari došli, generalno su svi došli manje više najjačem sastavu, Mađari su došli to da osvoje po svaku cenu, s obzirom da to leto ništa nisu osvojili, sad nisam siguran koje su prvenstva bila, mislim da je evropsko bilo to leto, Budimpešta ili tako nešto, i oni su pošto potom morali da osvoje sa Denešom, sa Madarašom te godine, još sa Harajem, sa svim ostalima, eto na kraju smo mi na kraju i to osvojili. Zlato onda kažem 2015. 16. to nisam bio pozivan. 17. je bila Univerzijada Taipei. To je opet Deki vodio. Tu smo uzeli zlato i to je bilo to. To je to. Da, tu si onda, to je to. Tu si onda nadao će možda reprezentacija da bude, nije se desilo, da, i onda Gruzija. Da. Tu vjerojatno ostaje neka žal, tako za... Jeste, pa da. Pa iskreno meni od prvog momenta, od momenta kad sam ušao, odnosno tamo 2009-10 mi je bio cilj A reprezentacija Srbije. I to, mislim, to je cilj svakog igrača koji, svakog igrača, svakog mladog igrača u našoj zemlji. Ali to se nažalost nije ostvarilo, mislim, stvarno tih godina znamo svi, mislim, sad da ne ponavljamo kakva je to ekipa bila i koji je to sastav bio, to da se upadne u 13, to je ravno svetskom čudu. Pogotovo sa tim rezultatima koji su momci pravili, sa tom hemijom koju su imali, sa Dekijem na čelu, to je ekipa bila koja je verovatno se jednom sklopi u ne znam koliko godina u svim sportovima ekipnim. Tako da, ali da je žal, jeste. Kažem, najviše zbog tog rada sa tim igračima i ljudima, kakvi su svi ti momci, ljudi. Najviše zbog toga, jer mislim sigurno da bi mi značilo da sam pa makar i bio na širem spisku, da provodim vreme svako leto sa tim, u tom sistemu rada, da bih još više naučio. Ali mislim da ni ovako nije loše. I ovako sam pokupio za ta leta koja sam bio, da sam i tu pokupio suštinu. Jel misliš da je to zatvorena priča? Kada pričamo o Srbiji? O Srbiji? Pa zatvorena verovatno jeste. Ne, naravno, čovjek nikad ne može da kaže da je nešto definitivno, nikad ne reci nikad, ali mislim da je teško izvodljivo iz razloga što su sad ta nova pravila. Ja iskreno nisam nešto puno ni ulazio u to. U smislu, ako se menja državljanstvo, igrač mora da bude 3 godine da bude 3 godine rezident te zemlje, da nije nastupao 2 ili 3 godine na velikom takmičenju za neku drugu reprezentaciju, mislim da tako nešto ide, ali opet kažem, čovjek nikad ne zna šta nosi dan, šta nosi noć. Ali u suštini, ja opet moram da budem iskren, ja sam maksimalno fokusiran na Gruziju i ja sam Gruziji neizmerno zahvalan na šansi koju mi je pružila, jer da meni da Gruzija nije pružila šansu da igram za njihovu reprezentaciju, ja nikad ne bi igrao evropsko ili svetsko prvenstvo. Tako je. Na kraju kraja nikad ne bi i iskusio taj ambijent. A bilo je, fantastičnih uspomena ima, ipak je to veliko takmičenje, ipak to je takmičenje gde su, ne znam, 16 najboljih ekipa Evrope ili sveta, Bože zdravlja. Ili olimpijske igre. Ti je Split najlepši uspomen? Reprezentativno. Pa i Split i Budimpešta, to je bilo jedno isto leto, iz razloga što Budimpešta je specifična jer se igralo na otvorenom bazenu i to je stvarno što svi kažu u hramu Waterpola na Margit Siget, Alfred Hajš, ja mislim, da se zove bazen, i stvarno jeste tako, to nije izlizana priča i nije kliše, jer mi smo imali tu sreću da igramo sa domaćinom, bili smo u grupi Mađarska, Crna Gora, Brazil i mi, i to veče kad smo igrali sa Mađarskom, bio je prepun bazen i to je nešto prelepo, to je jedan od lepših, ako ne i najlepši bazen na kom sam igrao u životu. Pogotovo pred punim tribinama i pogotovo u toj atmosferi koju prave. I noćni termin. Tako je, i noćni termin i atmosferu koju prave Mađari i njihovi navijači. Tako da, eto, to mi je ostalo, ali opet s druge strane i Split, jer je opet specifično. Zbog rezultata. Tako je, zbog rezultata, jer igralo se u areni i opet smo igrali sa domaćinom.
ukrstili smo se u osmini finala, ja mislim. I opet je bila puna arena i opet je nešto prelepo, a što ti kažeš, pogotovo zbog rezultata koje smo napravili, jer to je istorijski uspeh za gruzijski ekipni sport, ne samo za vaterpolo, da budu u top 8 u Evropi. Pa ne, onda udarni u četvrtfinalu, a? U... Ne, ili u osmini finalu. Četvrtfinalu. Da, osmina finalu smo, jeste, pravo si. Da, da, u četvrtfinalu. Osmina finala je bila Holandija. Holandija koju ste pobedili. Jeste. Da, to je onaj čuveni skok u bazin, je li tako, tako bio? Je, tako predsjednik, je, tako je. Predsjednika savjeza, da, to se vidio, to je... A ponela emocije, šta da radiš? Pa da, fenomenalno. Nećemo zamjeriti. Pa najlepša slika Evropskog prvenstva, da, to je bilo to. Jeste, jeste, da, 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 to je to. Ja. Da, Slovačku smo dobili u grupi, a da, osmina finala je bila Holandija, pa četvrt finale je Hrvatska, Hrvatska, da. I onda smo... onda smo sa Crnom Gorom igrali ovo razigravanje i Francuska. Pa ništa, želim vam da na Evropskom prvenstvu se izborite za, za svetsko. To je hvala. Sigurno primarni cilj. A jest. Sad olimpijske igre, znam da ti je to san još. Jeste, ali jest. Koliko je ostvariv olimpijske igre, zaista to je već, preteško. Već malo teško. Malo teže. Da. Mislim, moramo biti objektivni. Preteško. Teško je i na svetsko da se ode. Jer opet, ne znam koji je sistem takmičenja, koliko, koliko mesta sa evropskog vodi na, na svetsko. Ali onda i za svetsko koliko je ostalo ovaj, i za olimpijadu koliko ostane mesta. Pozivnice, da. Da. Mislim, to je, to je, to je ravno čudo da se desi, ali opet, ko zna. Vlado, daj nam ovo posljednje video pitanje. Dobar dan, poštovani gledalci podcasta Pod kapicom. Imam pitanje za gospodina Dušana Vasića. Siguran sam da će mu se svideti to gospodine najviše u ovom celom pitanju. A moje sledeće pitanje je da mi kaže kako mu je bilo u Grčkoj, kada je nastupao za grčke voljogmeni, gde je najviše provodio vremena na kafi i koji bo se Buzuki najviše svideo. Veliki pozdrav svim gledalcima. Ćao, Dušane. Eto. Kolega tvoj. Moj kolega. Poprilično se dobro snašao u ovoj ulazi. A, sjajno. Neću da, da ga ne menjam. Dobro, nego... Neću da ga menjam, odmah ti kažem. Prvo pitanje... Gde sam najviše vremena provodio, to je, znao on sigurno, to je Rumors u Vuljagmenju, to je jedan kafić gde smo ekipno, generalno, svi išli. Posle svakog treninga ili pre svakog treninga, a što se tiče izlaska i Buzuke, moram da kažem da i dalje, ovaj, to stoji dogovor, da i dalje njega čekam da posetimo neki zajedno, jer ja sam već napomenuo da nisam u tom momentu imao dovoljno iskustva da bih znao koji je najbolji i gde je najbolje, tako da ovaj, i dalje čekam njega da me kao pravi domaćin sprovede tamo, ovaj, Atino. Slušaj, ovdje ima pitanja koje sam ja manje više uglavnom postavio, neka očekivanja za novu sezonu, govorili smo zašto Crvena zvezda i to si rekao, pošto si ovaj, zvezdaš ovaj obojen si crveno-belo? Obojen sam, da, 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 to je odavno. Da, i to je... Pa iskreno i ističem to i time se ovaj, ponosim, tako da nadam se da će i saradnja potrajati. Dobro, kaži mi, ili ima nešto što te nisam pitao, a ti bi ovaj želeo da istakneš. Generalno mislim da smo pročešljali sve sad, na prvu mi ne pada ništa na pamet. Da, ima tu još tema sigurno koje nismo dokačili, ali biće prilike. Verovatno da ima, da. Ali... Biće prilike da se ovaj, ukrstimo još neki put ovdje. Jeste. Da, i ako mi se konjak dopadne, ovaj, onda ćemo... Ništa ti... U Gruziju ćemo zajedno. Poruči da. Ovaj, Vapenskom. Vapenskom, da. A kaži mi porodice, to mi je ono što ostavljamo za kraj uvek. Ovaj. Ajde malo da ovaj... Jeste, da, supruga Jelena, sin Vukan, godinu i po dana ima sada i to je sigurno najveći oslonac i to je nešto gde tražim i gde, u čemu imam najveću motivaciju. To je ono što me najviše inspiriše, najviše motiviše, zato je na kraju krajeva i najlepše kod kuće, odnosno najlepše je kad smo zajedno i naravno da ćemo stremiti ka tome da to tako i ostane.
mislim, porodica je nešto nezamenjivo. Porodica je tu i kada ne ide kako treba, i kad je loše, i kad zaškripi, i kad je ovako i onako, tako da i ovim putem javno želim da se zahvalim i svojoj supruzi i roditeljima, i naravno i sestri i celoj familiji od supruge, koji su stvarno uvek bili tu i kad je bilo ovakvih i onakvih momenata, i verujem da će to tako i ostati, i na kraju moja poruka je da sam ja uvek tu za njih kad god i šta god da treba. E, Dule, šta ti još ti se pitao, ajde to neka bude za kraj. Ukoliko trenerski posao ne provlada nekada kada završiš karijeru, čime planiraš da se baviš ukoliko to ne bude vaterpolo? Pa generalno imam neke dve, tri ideje već u onoj, baš u tom periodu kad je korona zavladala Jelena i ja smo, supruga i ja smo i krenuli nešto, naš neki kao mini biznis i tako dalje, i to je super krenulo, kasnije smo ga zamrznuli, ali postoje neke dve, tri ideje kojima bih se vodio i kojim slučajem ako se ne budem video u vaterpolu, a i ako se budem video, ne vidim sebe da bih ostajao, hajde da kažem, samo u vaterpolu. Oprobao bih se i na nekim drugim poljima, jer na kraju krajeva mislim da čovek dokle god je živ treba da uči na nekim drugim poljima i treba da pokuša se bavi nekim drugim stvarima, tako da ja imam neke svoje lične ambicije kad su neke druge stvari u pitanju, neke druge ideje, ali o tom potom. Iskreno sad sam totalno fokusiran na igrački deo i nije ni realno pokušavati nešto pored toga, jer stvarno profesionalni sport oduzima jako puno vremena, a to vreme što ostane se podeli sa porodicom i to vreme se u suštini najviše provodi sa porodicom i najviše sam sad fokusiran na vreme sa porodicom. Ništa, Dule, želim vam mnogo sreće i Crvenoj zvezdi ove sezone, i u Ligi šampiona i u domaćim okvirima. Želim i tebi i reprezentaciji Gruzije da ostvarite taj primarni cilj plasmana svjetskog prvenstva. Zaista će sezona biti naporna, mi smo u kontaktu i sigurno da ćemo još koji put razgovarati oko nekih drugih tema, verujem i dobrih rezultata koji će pratiti i tvoj kluba i selekciju za koju igraš. Hvala Pavle još jednom na pozivu i ja vama želim sve najbolje u daljem radu i želim vam svu sreću i da ostanete ovako predani kao što ste do sada. I stvarno mislim da je ovako neka emisija izuzetno potrebna, ne samo srpskom vaterpolu, nego generalno vaterpolu u regionu, i da je pravi unikat. Hvala puno, Dule. Eto, to je bio Dušan Vasić. Siguran sam da ste uživali ovoj emisiji. Ja vas pozdravljam i zakazujem novo druženje za naredni vikend. Vidjet ćemo ko će biti gost u 143. izdanju. Pratite naše Instagram profile. Hvala na pažnji.